Okej, ovo bi trebalo na tome, ali stream je očigledno krenuo, tako da možeš da prestaneš. A, to je to. Bitna stvar. Kao što sam obećao. Stream ne ide bez goriva. Mislim da bi bilo baš počeli da se bave fotografijom, ono, željni da podele svoj rad i da dobiju kritiku. Onda je više isti biti kao ovaj Fija, to je nekih dvadesetak učesnika, rekao bih, ja sam ih poređao hronološki, dakle, kako je ko od vas slao. Pa sam, ja nisam našao bolji način, mislim da je to sasvim okej. Dakle, one koje je poslao 5 do 11, nažalost, bit će poslednji čije će fotografije proći, ali jebi ga, to je možda nauk za naredni put da šaljete na vreme. Ja sam uvijek neko ko gleda to da odredi što pre, pa onda možda se samim tim i vodimo ovde. Možemo još malo da krenemo, evo, čisto da samo proverim da li sve šljaka kako treba. Na telefonu imam vaše ove kratke tekstove, biografije i ostale stvari koje ste mi slali. Opravdanja čak postoji to. Kao što već imamo kod prve osobe koja se javila, to je Milan Jožika i sa njegove tri fotografije. Vahdet Hodžić zakasnio, poslao sam mu jedan. Pa ne, sad ću ja proverim da li tebe imamo ovde uopšte. Možda ima, možda sam ubacio u fazonu. I don't know. Pazi, ako te nema, onda jebi ga, bret. Više sreće naredni put. Pa da, ja mogu da ti pošaljem mail posle, ali očigledno posle toga nisam stigao da se vratim, da proverim da li mi je išta stiglo. Tako da, jebi ga. Ako ne, mogu da sačuvam za narednu fotokritiku. Jes da sam prošli put rekao da će se to održavati na nekih mesec, dva, ali malo sam se prevario, kao i što često bude, jel? Okej. Okay. Kao u pozadini isto imamo neku finu muziku, ne znam da li se čuje, ne znam da li bi smelo da se čuje, pošto pitanje je da li je zaštićena copyrightom. U pitanju je poljski neofolk, naravno. Neki od vas možda i znaju koliki sam ljubitelj tog podžanra. Međutim, nisam mogao da je nađem u tom copyright prozoru za YouTube, no nebitno. Hajde mi da se uključimo, evo imamo i Milana već na samom početku, dobro je stigao na vreme, pošto njegove fotografije su prve. Milan Jožika kaže, sve slike su slikane telefonom, zato je lošiji kvalitet. Pa dobro, aj odmah da se bacimo. Sad ja sam ih razdvojio ovim bojama, nije uopšte pitanje kvaliteta, da li su po tome, nego čisto da bih ja mogao da se orijentišem. Svaka boja je u suštini druga osoba, dakle da znam kad sam prešao na narednu, pošto neki ljudi su slali po dve fotke, neki po tri, možda je neko čak i jednu, I don't know. Moraš kritikovati vođi... Okej, okay. Ajde, krećem, polako, ljudi. Mislim, ovo je na početku već prvo pa muško, dakle... Milan koji je u fazonu... dakle, fotka na telefonom, zato je lošiji kvalitet. Zanimljivo... Zanimljiva kompozicija, reći najprije. Nije, naravno. U pitanju je vrlo prosječna fotografija svih ljudi koji se dohvate fotoaparata ili telefona pa pokušavaju nešto da slikaju. Sada ne bih da budem grub već na samom početku, ali... Kao Milane, zapita se koliko puta si naleteo na sličnu fotografiju. Naravno da jeste zanimljivo kada vidiš cvet u koji je ova pčelica zronila svoje dupe i iako jeste zanimljivo što je vidimo kako je onako orosila svoje telo sa ovim polenom, ipak mi se čini da ništa od toga ne dobijam. Dakle, jeste nešto što je mnogo puta viđeno i ne donosi mi ništa. Dakle, na koji način bi mogao da unaprediš ovo? Ako bi odlučio da se baviš recimo fotografijom cveća, trebalo bi da uzmeš u obzir makrofotografiju, pošto ona može da donese neke zanimljive rezultate. Dakle, kada uđeš direktno u sam taj cvet, mislim, jeste da si ovo fotkao telefonom, da ne postoji drugačiji način da to odradiš, ali ako već odlučiš da se baviš fotografijom, ulažeš u neki najjeftiniji, ne znam, Canon za 200-300 evra, uzmeš 50-icu za 100 evra, i produžne cevi za 20-30. Rešiš stvari, možda praviš odlične fotke. Tako da što se tiče tvojih fotografija, ono, u suštini mogu da ti preporučim čak i sa telefonom da radiš neku drugu vrstu fotografije, pošto je fotkanje cveća tu malo zajebano. Sam objektiv ovoga, mislim nije objektiv, ali kao taj mali senzor koji on ima je širokougaoni. I onda sa njim ne možeš da odrediš fotografije kakve ja mislim da ti želiš. Dakle, ono što imaš na umu ne nalikuje onome što će biti krajnji rezultat. Telefon je dobar recimo za landscape fotografiju, tako da probaj da se tu malo okreneš, možda čak i uličnu. Evo imamo još ljudi koji se uključilo.
samo da imam šta ko komentariše, mnogo mi je retardirano da gledam ovdje, čak prvo ću pomerim, jebem mater. Samo da ne istiskam se ovdje. Dakle, i publika se opremila gorivom, pozdrav za Milutina, imamo i njegove fotografije ovdje. Imamo još jednu Milanovu fotku koja, mislim, jeste lepa. I zapravo mi je zanimljivo koliko je on uspio da izvuče ovdje sa telefonom, pošto telefon baš nema fin bokeh, ne znam da li je on uključio neki poseban mod ovdje. I u suštini fino izgleda, nije to sad neka velika rezolucija, ali jeste cvet koji je priličan za oko. Sad, jedna od stvari koje ću pomenuti tebi kao i mnogim drugim ljudima ovdje jeste da postoji dva načina koji može da se kritikuje jedna fotografija. Jedan je sa to kao teorijskog i estetskog stanovišta, drugi je sa sentimentalnog, a taj drugi je potpuno subjektivan i onda tu ne mogu uopšte da ti priđem. Zato što ako ova fotografija za tebe predstavlja nešto, to je već tvoje. Ja mogu da ti dam samo drugi ugao gledanja, ne znam, možda si ovo fotkao na dan kad ti umro deda, pa onda si u fazonu kao vezan sam za taj cvet koji je umro istog dana jer sam ga otkinuo i onda je kao uvenuo u fioci gde si ga smestio. Arano lupam, ali kao, ovo ti je samo preporuka da obratiš pažnju na koji način fotkaš. Dakle, perspektiva, ovo je vrlo najočiglednija perspektiva. Dakle, vidiš cvet od ozgo, fotkaš ga od ozgo i to je to. Probaj nekad iz donjeg rakursa, otko znaš kako će cvet izgledati sa te donje strane. Pogotovo kada, na primjer, imaš nebo koje je onako skroz oduvano u highlightsima i onda možda proizvede neki zanimljiv efekt. I don't know. Mislim da nemaš, Slađena kaže da nemaš pivo, pa jebi ga, ne znam da li si se obezbedila ovdje. U BG-u nam je policijski čas 24 sata i danas i uče, tako da ono, ko nije kupio u petak, nije mogao uopšte. Kapiram. Poz za Teo. Ajde imao. Mislim da je ok, pošto imamo 60 fotografija i kao, ako posvetim svakoj osobi po 5 minuta, to će već biti previše. Dakle, neću ni vas da zadržam, ani sebe preko potrebe. Idemo dalje, da imamo samo ko nam jebote. Baratam sa 3 ekrana ovde. Predrag Šapa, koji ima svoju malu biografiju ovde. Predrag Šapa kaže, pozdrav Udem, šaljem ti 3 moje fotografije. Volio bih čuti tvoje komentare, pošto već neko vrijeme pratim tvoje objave. Također, pozvao bih te da učestvuješ u mom projektu 1000 reči za sliku, gdje objavljam fotografije uz prateće priče do 1000 reči. Priče mogu govoriti o fotografijama, o njihovom nastanku ili biti samo prateći tekst inspirisan fotografijom i primjere možeš vidjeti na linku predragšapa.sobakaisti.org. Naravno, sve vaše linkove sam ostavio u opisu ovog videa, nisam našao neki način da sad izbacim na ekranu dok je live stream, tako da ono, koga zanima recimo rad neke osobe može da pogleda dole u opisu, tamo stoji i ovaj Šapin link do njegovog sajta, gdje, iako nisam stigao da pogledam, sigurno ću posle ovog streama baciti pogled na njegove priče. Zanima me da li postoji neka od ovih fotografija koja se tu pominje, da li postoji neka pozadinska priča iza njih. Sada, ono što sam primetio kod fotografija Predraga Šape, našeg dragog psa iz grupe Sobakaisti, jeste da on ima vrlo zanimljiv stil. A po stil mislim više ono kako je on izeditao ove fotografije, ili jednostavno ako je u pitanju, nisam siguran, ali moguće da su analogne. Šapa mi dela kao lik koji bi se bavio analognim fotografijama, koja je editovana u tom stilu i ono poprilično vuče na taj vintage look. E, sada to jeste jedna dobra stvar kod ovih fotografija i deluje mi kao da imaju ono neku zajedničku crtu, kao da su, kao da grade jednu priču, možda nekog grada, ali sa druge strane, van konteksta i možda van tih priča, nisam siguran da li moje fotografije mogu da mi ponude nešto drugo. Recimo, kada imamo fotke nekih objekata koji su mnogo iznad nas ili ispod, onda ta perspektiva može da utiče na kompoziciju. U ovom slučaju da izgleda lošije zbog toga što ili nešto potpuno u ravni sa našim okom, pa onda može da izgleda recimo srazmerno ili makar da ga vidimo u nekoj svojoj veličini, ili ako je ovako, vidi se da postoji razlika u odnosu na kao samo mesto fotkanja, onda mora da se nađe neki bolji, zanimljiviji ugao, recimo. Mada ovdje bi možda čak bilo bolje da je kropovano. Ovo mi je možda i najbolje od svih fotografija. Zato što je subjekat koji je potpuno izolovan, ja bih možda čak odradio i crno-belo. Recimo, kad bismo odradili black and white, ovako nešto, i onda recimo da potpuno kao smanjim ove crne, ali opet to je moj edit, dakle, nije originalna fotografija, možda se gubi ono što je sam Predrag Šapa ovdje nama postavio, ali u svakom slučaju mislim da Šapa više teži ka tome da stvori priču, a ne da gleda kompoziciju, tako da ako je Šapa tu, neka se javi.
Čisto da nam kaže da li postoji neka priča iz ovih fotografija, kao što najvratnije postoji, jer mi deluje kao pripovedač opasan. Teo kaže da se uključim češće, ovo je super, gde šalju fotografije? Pa ima prethodni video koji sam pravio, govori tačno, dakle, kad se otvara konkurs, koliko fotki se šalje na mail itd. Širim objektivom, Petre. Da li se razlika veličine dva predmeta iz jedne perspektive razlikuje većim senzorom ili objektivom? Pa kombinacijom jednog i drugog, zapravo. Mislim, razlika veličine u suštini, jedno i drugo, jer kako je... ovaj senzor na krop telu ti je u suštini kao jedan deo onoga što jeste veći, tako da na primjer ono što je 35 mm na full frame-u je u suštini 50 na kropu, tako da matematika koja mi nije jača strana, ali otprilike znam šta se radi kad su u pitanju razlike od objektiva. Međutim, od kad su ove fotografije, to jest kad je slano, ovo je sve sad u posljednje vreme, previše sam rasut ovde sa pažnjom, tako da ajde da idemo korak po korak. Dakle, kad završim sa fotkama, onda ću da gledam komentare. Inače, Petre, da li da ti odgovorim na ovo pitanje ili jednostavno da se konsultuješ sa nekim od mojih videa gde sam govorio detaljnije. Dakle, mislim da je to uvod u fotografiju prvi deo. Za dosta stvari, u suštini, jebi ga, internet vam je najbolje, ali sa druge strane, najbolje kad imate sam fotoaparat u ruci, pa onda sigrate sa time. Dakle, idemo dalje. Šapine fotke su cool, sentimentalne, ali opet vraćamo se na tu drugu subjektivnu vrednost fotografije, gde ja opet nemam nikakvog drugog emotivnog udela u njih. Sljedeća osoba, Luka Cvjetić, da im šta nam je on rekao, mislim da je, da li je to ovo gospodin ili predstavlja nekog svog prijatelja, nadam se da je zatražio dozvolu od njega da ga okači. Luka Cvjetić kaže da ima 13 godina, ostavio je svoj profil, Instagram profil, Luka, donja crta, fotos, donja crta. Pa dobro, Luka, mislim da to što imaš 13 godina i dalje te kvalifikuje da padneš pod punu moju kritiku, jer šta drugo je očekuješ. Samo ova fotografija. Koji DSLR je najbolje za početak? Ne, nije baš savršeno mesto. Postoji... Postoji video za uličnu fotografiju, tamo mi postavi pitanje pa ću ti odgovorim, zato što kao previše vremena bi mi otišao samo na odgovaranje. Tako stari, evo Luka se isto javlja. Luka, ne znam da li si ovo ti, ali svakako ću te prokomentarišem. Ovo je fin portret i to je to što ja mogu da kažem za ovu fotografiju. Dakle, ni po čemu se ne ističe, to je bukvalno jedno od onih kao Instagram ili Facebook profil fotografija koje okačiš, postaviš, ljudi lajkuju i to je to. Sa artističke strane nemam šta tu da kažem. Fino izgledaju boje, ne znam koliko si, da li si editovao, ne znam ni čime je fotkano, samo da proverim rezoluciju. Dobro, jeste veća rezolucija, dakle, možda i nekim DSLR-om fotkano. Pozadina nije preeksponirana, sasvim je fino ubačeno. Ovaj efekt snega preko mi je isto okej. Tvoj pogled je zajeban, tako da ono, moram da pazim šta pričam, ja? Postoje još nekoliko fotografija ovog tipa koje su već potpuno basic, okej su, ali pitanje za koju nameru. Ja da kao komentarišem kompoziciju i koliko je estetski zadovoljavajuća, ne mogu ništa na osnovu njih. E sad, ova druga fotografija je već malo zanimljivija. Jeste isto jedna od tih tipičnijih fotografija, međutim, baš su mi zanimljive ovde boje, zbog toga što je mesec postavljen tako da bude prezasićen i da ima gotovo taj naranđasti, žućkasti šmek, kao da je sepija prevučena, ali samo preko meseca, dok je ostatak u tom sivilu. I mislim, zapravo da, kompozicijski gledano, ovo je baš fina fotografija. Možda bih čak samo ovaj mali deo ovde potpuno uklonio, zato što mi deluje kao da upada u oko, a ne doprinosi ničemu. Da imamo, dakle, fotografiju koja je potpuno fokusirana na ovaj ovde deo, kao na ovaj jedan trougao fotografije, naravno sa samim mesecom kao subjektom. Tako da, ja, ovo je sasvim fina fotografija. Fin je edit, inače, ne verujem da bi je sama kompozicija izvukla i ono, kao šta nam govori, ništa konkretno. Naredna fotografija koja isto dolazi od Luke, ne znam čime je ovo fotkano, dalje do edita, možda je u pitanju, ja bih ga ošio fotoaparat, kaže, to je Lukin drug, ok, Nikon D5100, pa čim ima te hiljade, znači da nije baš najbolji. Što i pokazuje fotografija, recimo kad imamo low life, istovremeno, uslove, onda može da se pojavi šum, kao što se ovde dešava, pogotovo u ovim tamnim delovima
fotografije, mada mi opet deluje kao da je previše niska rezolucija. Ne znam da li si ovo fotkao telefonom ili čime god. Sada kada gledamo kompoziciju, sviđa mi se kako si ubo ovde horizont, dakle na toj gornjoj trećini je, sunce isto, samo ta tačka mislim da si baš fin trenutak uhvatio i onda ove narandžaste nijanse koje se prevlače preko čamaca i fina je. Fina, jedino mi je to smeta što ima dosta šuma, ja bih to možda rešio tako što bih smanjio crne da potpuno nestanu, ali ja bih ga da. Opet je ovo u pitanju JPEG, pa ne znam da li si fotkao u RAW, ako si uopšte fotkao u... Aha, ovo je fotkano Samsungom A50. Pa da, jebiga, da si imao možda bolji fotoaparat, sama fotografija bi izgledala lepše, ali na osnovu kompozicije je baš fina, tako da ono, keep up the good work, mogu reći da imaš oko. A sada to treba dalje da se builduje. Šta mogu još da ti preporučim kao neke od savjeta jeste da paziš šta ti je subjekat kompozicije, šta hvataš konkretno. Naprimjer, ovdje je si zanimljivo, možda čak i slučajno uhvatio, a to da imamo tu jednu liniju koju, koju vodi ovaj čamac i ovaj drugi čamac vode direktno do sunca i onda mi se kao te ukreštajuće linije baš dopadaju, ali recimo na ovoj prvoj fotografiji sam subjekt u centru i u suštini jeste ono bukvalno Facebook profil fotografija koja ne govori ništa i na osnovu kompozicije poprilično je blend. Arno, tako da to je što se tiče Luki i njegovih fotografija, ok, previše sam rastrezan između ekrana na koje gledamo, pička materina, dajte mi ono sekunde, dođem k sebi. Mislim da idemo fino sada, došli smo do četvrte osobe. Mihajlo Kostelac koji nije ostavio ništa od informacija, tako da jebi ga ako želi da podeli svoj Instagram ili nešto, nek se javi ovdje u komentarima, sad ima priliku. I da vidimo kakve su njegove fotografije, mislim da je on poslao samo dve, da. Kad sam, pošto sam morao da preimenujem svoje fotografije da bih mogao da napravim distinkciju jedne od drugih i da znam ko je ko, ovlaš sam bacio pogled, dakle nisam nešto obraćao pažnju previše na sve ovdje što mi je poslato, pošto ima 60 fotografija, jeli? Ali Mihajlo Kostelac u suštini ima dve zanimljive, primetio sam ih zato što baš kao upadaju u oči s ovim drečavim bojama, ali ovdje i više opet mogu da se osvrćem na samu fotomanipulaciju nego na sve ostalo, jer on je odradio sasvim solidan posao i kad je u pitanju kompozicija, a pogotovo edit, dakle kao što vidimo i ovdje u pitanju su fotomanipulacije i baš su zanimljive, kao ne znam da li ima još sličnih radova i ne znam da li je ovo njegova originalna fotografija koju on manipulisao, to isto treba da nam obelodani u komentarima, nadam se, ali ono što je odradio sa bojama je izuzetno zanimljivo. Meni je ovo kao next level, dakle možda nešto od najboljeg što sam do sada video definitivno. Sviđa mi se kako se ovdje poigrao sa ovim bojama, sa zelenkastim, što u suštini kao pravi odraz od ove dve figure ovdje. Čak i oni jako deluju poprilično jednostavno, imaju dubinu i imaju te neki kao nadrealistički moment koji mi baš šljaka ovdje. Kao editovana je do bola, definitivno, ali sa ukusom. Kao bez obzira na to što ima i kao kila šuma, možda da zamaskira neke od ovih sirovih ivica ovdje. Ali mi se baš dopada, kao ovo je jedna od stvari koju bih možda u nekom trenutku posle LSD trip odlučio da stavim na desktop pozadinu. Ne znam. I ovo prethodno mi isto kule, čak mi deluje kao neki screenshot iz igre, pogotovo ova ljubičasta boja i sve njene nijanse koje se ovde prepliću. Jedini problem jeste malo nebo što nemamo kao... Ako je ovo fotkano, vjerojatno je duža ekspozicija, ali nije bila toliko dugačka da ostavi neke veće tragove zvezda ovdje, već imam onako kao te polu pokrete, pa delo je malo mrljavo, ne znam. Ali sve ostalo jeste u fokusu i to mi se dopada. Tako da, baš fin edit, Mihajl. Ronak Savle, idu, pičko. To što je Nikon D5100, ne znači da je loš aparat. Naravno, mislim, to je ono što smo govorili, već bolji objektiv može da donese dobre rezultate nego osrednji objektiv na lošem telu, ali opet, šta znam, u nekim loše osvetljenim uslovima baš se vidi očigledna razlika i to je jedina stvar, dakle, kad imaš savršene uslove, onda i neki loši fotoaparat može da izvuče dobro, ali čim padne mrak, veoma teško, ja znam kad sam imao svoj Canon 700D, i kao noćna fotografija i to handheld bila je baš užasna kad se nabio neke vrednosti od recimo 6400 ili ne daj Bože da ideš preko, to je baš loše.
Okej. Okay. Dakle, prešli smo ob fotografije. Jo, brate, daj da banujem ovog lika. Osim ako nije neki troll pa zebava, ali možda će na pomen bana samo da se smiri, tako da nek se tera do vraga u krajnjem slučaju. Dakle, Mihajlo Hostelac, imaš od mene thumbs up. Ako imaš još neke od ovih radova, baš bih volao da pogledam, tako da ili šalji za narednu fotokritiku ili kao podeli svoj link ovde. Evo, tu je Milutin da me brani od ovih spamera, trolova ili šta god jebeno da su. Nastavljamo dalje, to je Hristijan Džogov, koji nam je samo napisao pozdrav od Makedonija. Pozdravi za Makedonija i Hristijana Džogova. Da imamo šta nam je on doneo. Okej, ovo je zanimljiva fotografija. Sviđa mi se zato što je pokušao, vidi se da se potrudio oko same kompozicije. Pokušao je, tačnije. Pošto pretpostavljam da je veoma teško uhvatiti ovo zvono, ne znam gde je ni šta je. Sa druge strane sigurno nije još bolje, a možda nije hteo da ga hvata ono potpuno direktno suočen sa njim. Međutim, i dalje nisam siguran šta mi donosi. Sviđa mi se baš ova linija ovde. Dakle, jedino mi se ne sviđa gde ona vodi. Jer onda imamo to zvono koje je polo sakriveno i onda imamo parče neba koje je iza viri. I možda je stavio kao i neki vignetting u pokušaju da usmeri subjekta ka našem oku ovde. Ali u suštini, zašto? Zašto je to zvono bitno? Kažem, i ovo je možda jedan od onih sentimentalnih fotografija gde sam u fazonu. Okej, možda tebi ovo znači nešto i kao napravio si neki zanimljiv pokušaj ovde sa kompozicijom, ali van toga ne govori mi mnogo, kao taj subjekat koji nam stoji ispred, on treba nešto da nam govori ili treba da bude uvijen u veo misterije na određen način da nas zaintrigira da dalje istražimo. Ali kao mene boli uvo za ovo zvono. Možda sam previše oštar ovde, ali jebi ga, ovo ne znam ni da li mogla da bude dobra fotografija, kao da li je ovo zvono dobar predmet fotografije. Treba istražiti kao da li postoje dobre fotografije zvona, osim ako nije recimo zvono koje je palo kad su ga dizali na crkvi. Mislim da postoji taj neki slučaj čak u mom selu. Jedno od tih zvona koje je ubilo neku osobu. E to je već zanimljiva fotografija. Ali van toga onako poprilično je zajebano izvući nešto sa najobičnijim zvonom. Lucky Car kaže nije se ni potpisao mailom niti na Face rekao da sam ja, mada sam ti te slike vratno već slao. Pa Lucky, jeste, prepoznao sam da si ti, nemoj da brineš. Sjekač kaže da su cool ove dve pre, jeste, izuzetno fine. Nikonova D7X serija, odlični strojevi, naravno upareni sa dobrim objektivima. Pa dobro, naravno, da. Tu sada i upareni sa dobrim rukama fotografa, zar ne? Ima dosta tih videa koje su pravili razni fotografi po tjubu, tipa pokušali su da naprave dobru fotografiju sa lošom kamerom, lošom opremom. I odradili su dobru stvar, zato što znaju mnogo nekih naprednih stvari koje u suštini amateri ne znaju. Kako da se osete taj predmet sa kog ugla, da se posmatra, da mu se priđe, šta da mu se doda, da ne izgleda potpuno prazno itd. Ali opet i dalje postoje, recimo, takvu stvar ne bi mogao da prodaš na Shutterstocku ili negde drugde, jeli? Da idemo dalje sad na ovu drugu fotografiju, Hristijanovu. E, ova je već mnogo bolja i dopada mi se. Boje su sasvim fine, možda je malo drastičniji edit nego što bih ja odradio. Onako, potpuna promena ovih boja, ne zna se da li je fotkano u sred jeseni ili leta ili kad god. Ali dopada mi se ova duža ekspozicija. Samo da vidim koliko je to. Pola sekunde bilo. Nice. Zanimljivo da je F20, on je očigledno hteo da ima sve u fokusu, F20 se baš retko kada stavlja. Ko nema poente ići toliko daleko, mislim, on je čak možda i mogao da stavi F16 ili ne znam F12 i da onda izvuče još par sekundi da ovaj potočić bude još onako mlečniji. Međutim, možda mu to baš i nije bila namera, nego je hteo ovakav pokret, dakle da bude polu zamrznut, polu mlečan. I onda, ako je to hteo, onda je odradio finu stvar. Čak iako postoji ovde dosta nekog trnja i granja u prednjem delu, i dalje mi je šljaka fotografija, jer kao to je prvi plan koji može da prođe eventualno, iako se kao zaista zapitamo gde treba da nam odvede oko. Dakle, da li je fokus ovaj ovde mali kao vodopad, ili je fokus recimo ovde krst, jer malo pre mi je on uhvatio oko i pažnju. U krajnjem slučaju mislim da
Ja, okej, fotografija, da. Jesi da sam na početku rekao da je bolja, ali definitivno je bolja od prethodne, zato što se vidi očigledno da naš Hristijan ima oko za detalj, samo se sa prethodnom mučio da ga izvuče napred. I njegova treća fotografija, okej, okay, uopšte nisam ni video kad sam ubacivao. Još jedan problem hvatanja detalja, dakle ako bi detalj trebalo da, ako bi sam fokus trebalo da bude ovaj ovde grafit, to je postignuto, međutim meni dalje pažnju odlači ovaj autobus u pozadini, ne znam iz kog razloga se on odlučio da sve desaturiše osim autobusa, zato što bukvalno prva stvar koju pogledate kada vidite ovu fotografiju jeste ono poluprazan autobus iza sa nekim random ljudima kao reklamom. I onda, zbog toga mi je potpuno gubi poentu fotografija i mislim da je iz pogrešnog ugla hvatao ovo. Dakle, kada hvatamo neke detalje poput ovog grafita koji jeste na čudno mesto, onda treba ili da ga posmatramo tako da je on deo neke veće celine ili jednostavno samo kao head on da ga gledamo i ostalo što se nađe jednostavno da se ponadamo da na neki način kontribuira samoj fotografiji, recimo ako postoje neke osobe koje prolaze pored pa da budu blurovane dok nam je fokus direktno ovde u suprotnom, ne vidim poentu ovakvog ugla gledanja, nemam pojma. Da, autobus odlači pažnje, vidim. Tomislave, ti se baš ono zainatio da pričaš o modelima, da? Ljudi koji imaju D750, D5 i Canon ekvivalente uglavnom ne šalju fotografije jer to ne kupuju početnici. Pa da, definitivno. Šta znam, možda, pazi, ovde ima nekih ljudi koji, koji možda imaju i neke bolje fotoaparate i odlične fotografije, tako da, arano, možda samo žele da podele svoj rad. Ili jednostavno da čuju od nekog ko se još bavi fotografijom neki komentar ili savet, ono, drugi ugao gledanja eventualno. Samo minut da banujem ovog lika. Dakle, da odemo lepo ovde. Idemo hide. Jep, to je to. Tako da koga bole kurac za Ronaka Savlu, šta god da je on. Idemo dalje. Već osjećamo dejstvo piva, jel? Ako budem zapitao jezikom, znajte zašto, ali pokušat ću da dam svoj najbolji komentar ili makar ono što mogu ovako rastrojen u karantinu, ja. Naredna osoba koju imamo, aha, okej. Okay. Da, imamo Petra koji se javio na početku. Petar nam je napravio malo sranje, zbog toga Petre, ja sam zapravo htio da ti izbacim potpuno iz ove selekcije, jer nisi poštovao pravila, nisam mogao da skinem fotografije. Petar nam kaže: pozdrav, ja sam ovo slikao, skinuo sam moju sliku sa iStocka da neko ne bi ukrao. Možeš ako želiš da proveriš na iStocku, evo ti link, šta god. Nisam, pošto mi nisi poslao fotografiju, morao sam da odem ovamo. Rekao je da ne moram da ga reklamiram, ali ako uradim, onda hvala. E pa sada, slikano je telefonom, jer se više isplati kupiti telefon 350 evra nego kameru, jer telefon ima veći kvalitet. Pa, not really, ali kao, okej, ja ću ipak da se osvrnem na ove tvoje fotografije, ali jedna stvar koju ti zaista zameram jeste što se tripuješ da će neko da ti ukrade fotografiju. Prvo, zašto? Zašto se tripuješ i zašto misliš da će ti neko ukrade? Pošto očigledno nije da imaš profi opremu i nije da praviš fotografije koje su ono kao profesionalne, kao no offense, ali verovatno i sam kapiraš to. I onda kao kada odem na tvoj sajt, imam tri fotografije od kojih su dve iste i imam ovaj iStock watermark koji je prevučen preko njega i koji traži da ja platim za ovu fotografiju, što definitivno neću odraditi. Sada, šta mogu ti dam kao savjet? Prvo, prestani s ovim sranjima, jer zasigurno ti neće pomoći na kratkoročnom i na dugoročnom planu pogotovo. Ja sve svoje fotografije imam na Flickeru i svako može besplatno da ih preuzme. Ako neko pokušava na neki način da zaradi u njih, neka proba, ali mene boli kurac zato što sam ja odradio svoje. Dakle, fotkao sam i sa tim fotografijama sam dalje gradio svoj skill, što mi je bilo primarno bitno. Dakle, ne treba da te tripuje da će neko da ukrade fotografije. To je prva stvar i prva lekcija i najbitnija koju moraš da naučiš danas. A druga lekcija je da obratiš pažnju kako hvataš subjekta. Ova fotografija koju sada gledamo, ono što makar mogu da vidim u ovoj niskoj rezoluciji i sa prevučenim iStock watermarkom preko, jeste da postoji jedno pravilo koje fotografi često govore, a to je da uđeš u kadar. Što ovde isto preporučujem, jer ono što vidim jeste jedan veoma zanimljiv sentimentalan prikaz
mahovine i par gljiva koje jesu fine. Možda deluju čak i otrovno. Ne bih zagrizao definitivno. Fotkao bih, ali bih pokušao da uđem u kadar, dakle da promenim perspektivu, jer ovo je prva stvar koju inače ljudi urade kada nalete na njih, dakle da ih fotkaju tako direktno kako i sami gledaju. I onda na osnovu toga da vidiš kakvi će ti dalje rezultati biti, pošto meni ova fotografija apsolutno ništa ne govori, osim da je fina za videti. A ako se vratimo nazad i uhvatimo ovu drugu fotografiju, tu tek ne znam šta da ti kažem zbog toga što ne vidim šta je poenta, ne vidim gde treba da me odlače, stvari ne znam da li ima uopšte nekakvih ključnih tački ovde. Imamo nebo koje jeste fine boje, ali bolje da si fotkao nebo i horizont nego što si fotkao kao ove žice ovde, pošto mi one konkretno ništa ne govore, jel? Tako da u suštini probaj da se osvrneš na lenske fotografiju koja jeste zajebana, ali možda lakše krenuti sa njom nego da hvataš ovako random momente, ne znam da li je to i pogled sa prozora ili nešto slično, ali u suštini bitna stvar jeste da paziš šta fotografišeš i zašto to fotografišeš. Kao postoji se i pitanje zašto bi ova fotografija bila zanimljiva nekome za videti. Možda je tebi bila iz određenih razloga koje ja trenutno ne znam, ali možda mi ostaviš komentar dole pa ćemo se osvrnuti na to. Ali kao ja kada vidim ovo, to mi je bukvalno oko koje mi samo prolazi i nigde se ne zadržava. I onda kao boje jesu sasvim fine, ovo je bilo vjerojatno zanimljivo nebo koje si pokušao uhvatiti i onda ti je to bila ključna tačka, ali i dalje van toga jebi ga, postoji, kao što i sam znaš možda na Instagramu kad god ima kad god se pojave neke zanimljive boje na našem pejzažu, krajoliku, ljudi fotkaju. Ja prelazim preko tih fotografija i zaboravim na njih potpuno. Nadam se da sam bio dovoljno jasan, ne bih da te previše prekorim, ali Canon 77D ili 80D, ne znam zašto vi ljudi volite da me smarate sada sa opremom. Pa ne znam, šta god do ta dva. Šta god od ta dva, zbog toga što ako uspred da nađeš 70D za manja para, to je cool. 80D se i sada prodaje za baš dosta. Naprimjer, ja trenutno koristim 80D i fino me baš ovo poslužio. Ali 77D, mislim, ima samo možda jedne ili dve funkcije manje. Dakle, Canon u tom periodu već počeo da izbacuje naredne modele koji imaju samo jednu, dve minorne funkcije više u odnosu na prethodnika i onda kao, a skuplje su kamere i onda povuku ove prethodne sa tržišta tako da ne možeš da njih nađeš, tako da šta god možeš da nađeš. Aksi kaže ima Canon 1302, dve godine, planira da je ostavi da uzme 77. Pa da, šta god, mislim, to su odlične kamere zapravo, u tom rangu. Evo, Petar se slaže. Nadam se, Petre, da si mogao nešto da izvučiš iz ovog. Ne, kažem ti, ne bih da budem previše ovaj strogi profesor, ali trigiruje me baš to kada ljudi pokušavaju da prodaju fotke, a nisu ni krenuli da fotke. Dakle, fokusiraj se na skill primarno, pa potom na sve ostalo. Sa tobom smo završili sada. Naravno, uvek mi se možeš javiti za neke dodatne savete ili recimo da pogledaš ostale video fotografije na ovom kanalu, a dodatno istraži i drugi kanale koji se bave fotografijom na engleskom. Ako znaš engleski, imaš brda sadržaja koji će ti baš pomoći da unaprediš svoj skill, ali pre svega naravno fotkanje i vežbanje. Sad idemo na fotografije Emilije. Emilija je samo ostavila link do svoje Instagram stranice emilia.ph, dakle ko želi da zaprati, ako može da pogleda link u opisu ovog videa. I Emilija ima fine fotografije, mislim da se Emilija i ja pratimo već neko vreme. Ne znam od kada, ne znam Emiliju lično, ali znam njen rad donekle i izbacila je ovde baš onako fin niz fotografije na osnovu ovoga što sam video. Sve su crno-bele i imaju šmek. Jedino, evo, na primjer, sada da se obazrem na jedinu negativnu stvar koju vidim kod ove fotografije, pa da pređem na ostalo, jeste što mi pažnju odlači ovo ovde. Ne znam da li je to neka druga osoba, ili nemam pojma šta god da je, neki kaput ili ruka nečija. Previše mi odlači pažnju i ne vidim, kao to bih možda uklonio u Photoshopu, dakle da se stopi sa ovom pozadinom, jer je onako baš fino izolovan ovaj naš subjekt ovde, ova žena, i njen pogled koji je baš autentičan, taj candid moment. Čak delo je malo pozirano, ali i dalje je autentično i kao, baš mi se dopada. Pogotovo i ova cigara, načina koju drži u ruci, onda maska koja je do pola spuštena ovde, i to je čak možda neka i handmade maska, što je cool, kao props for that, pogotovo ako je ona pravila. Mislim da na fin način
prikazuje ovo naše stanje u karantinu i propratno sranje sa ovim virusom koje je jebeno vlada. Sviđa mi se edit. Iako, ja retko kad volim da stavim šum dodatno na fotografiju, ovdje je to fino odrađeno. Također i svetlo je baš fino zbog toga što kao basiva je s jedne strane, ostatak lica je u tami, ali je fino eksponirano, makar na osnovu ovoga što mogu da vidim nakon edita. To nam pokazuje ovaj histogram ovdje, dakle, jeste da malo više vuče ka ovim senkama, ali je to očigledno kad je u pitanju crno-bela fotografija i tad je baš teško izbalansirati. Potrebno je da imate ove momente kao što je drastično svetlo sa jedne strane lica koja je obasjava, da da malo tog kontrasta i da da tu neku trodimenzionalnost samoj fotografiji, tako da mi se ova fotografija baš dopada. Evo, Tomislav isto kaže da je savjet da ne kreće fotkati samo zarad zarade, naravno, fotkate jer volite to. Naravno, tako sam ja krenuo. Mislim, ja sam primarno uzeo kameru da bih i onaj mali, kako se zove, kompaktni fotoaparat, ali si na neki način sa njime ograničen. I onda, tek kada se udubiš u fotografiju i kada naučiš sva podešavanja i kako da barataš sam kao mehaničkim delom fotoaparata, onda možeš da builduješ svoj skill. To je još jedna bitna stvar, dakle, kako eksponiramo fotografiju. Da imam kako je ovdje određeno na 140 mm f5.6. Fino, fino. Ne znam koji je ovo objektiv, ali baš zanimljivo, kao možda čak i greši ovaj moj histogram ovdje. Kaže Milutin, 5D Mark IV kamera kojem fotkaju najbolji ljudi na svijetu, ne kažem da ne je bolje, ali ono, nema tu šta mnogo da se priča. Ček, aha, vi ste već pre toga imali, slikam već 5 godina, uzima novi fotoaparat, namjeravao kupiti, dobra, to je baš odlično. Mislim, neverovatna kamera. Mi smo je uzeli u ovoj firmi u kojoj radim skoro i kao ono, pitali smo se da li vredi iskeširati jer jeste skupa, ali zaista vredi sve pare. Međutim, kao 5 godina ako fotkaš, kapiram da si već ono uspeo da izbilduješ neki skill, ali jedna stvar koju sam skapirao je dobra stvar. Iako je 5D Mark IV jedna od top kamera koje postoje, DSLR-ova, nije toliko bolja u odnosu na neke fine, recimo mid-range crop kamere, kao što je moja, kao što je 80D. Dakle, 80D može da se nađe polovan za 600 evra. 5D Mark IV košta 2000 i nešto evra. A razlika, iako postoji, nije toliko značajna da kao može da te odvuče kao i druge kamere, jer 80D isto ima besprekoran fokus. I naravno postoje neke stvari koje su problematične tu kad je u pitanju recimo loše osvjetljeni uslovi, noćna fotografija itd. I naravno izbor objektiva, zato što morate to da birate, da gledate isto kada birate objektiv koji ćete kupiti, ali kao zaista, meni je drago što sam mogao to da iskusim, makar da pre nego što ja kupim full frame kameru vidim da nije toliko bitno imati u odnosu na crop. Postoji neki video koji sam ja pravio pre možda godinu i kusur dana, kao zašto sam nakon kamere koja ima crop senzor kupio još jednu koja isto ima crop senzor. Iako sam ono mogao da čekam da upgradeam za nešto bolje. Rukometašica pita da li mogu da se sada pošalju fotke. Jebi ga, ne, ovo je već probrano i ubačeno još jutros, tako da kada budem pravio naredni video za narednu najavu za live stream, možeš tada da šalješ. Ok. Da, možemo da pogledamo još neke fotografije koje nam je Emilija poslala. Ova druga fotografija je okej, ali isto je nešto što je već viđeno. Mislim da Emilija može mnogo bolje i da je bolje ide kad se fokusira na ljude. Međutim, ovdje je opet kao zanimljiv ugao gledanja i ja se zaista ložim na te teksture, a to je ono što je ona uspjela da izvuče kod ova fotografija, iako bih je više odbukao kao onoj drugoj, sentimentalnoj, subjektivnoj strani, da zbog toga mogu da kažem u ovom ideju kao baš cool fotografija i ovdje imamo taj vintage objektiv i vintage telo, ali van toga sam u fazonu, ne znam, možda sam ja postao previše oštar u posljednje vreme, jer baš dosta očekujem od fotografije, kao toliko toga sam se nagledao da postaje ono prezasićeno tržište svega i svačega, pogotovo na Instagramu, i na nedelju danas sam deaktivirao Instagram profil i to je bio kao odmor za oči. I onda sam bukvalno kao otišao na Flickr da gledam fotografije i tu imaš ono probrane fotografije profi fotografa i deluje ti kao zaista kvalitetan sadržaj. Na Instagramu svi kače sve i onda samo mozak ti ono kao upadne u neki brain freeze mod gde više ne možeš da procesuješ uopšte ništa.
I onda mi kao ovakva fotografija delovala bi mi možda čak i bolja da još malo odskuliram od svih ostalih slika. Ali van toga, ok. I ovaj portret koji je, ne znam, čudan mi je edit, nekako su mi previše muted boje, dakle, ovo je možda jedna od tih fotografija koja bi bolje prošla da je u boji. Zbog čega? Pa pogledajte histogram. Dakle, ako uključimo ovaj highlight ovde, možemo da vidimo zapravo koliko ima tamnih boja. Sve su crne. Mi možemo da ih pomerimo napred, ali to ništa neće značiti. Čak i ekspoziciju da podignemo, opet ima previše šuma. Zasigurno bi moglo ovo na neki način da se reši, dakle da izvučemo detalje iz senke, ali očigledno nema tih detalja koje bismo mogli da izvučemo. I onda glavni problem jeste to što, iako postoji fokus na samom licu, mislim da je potrebno još malo svetla da bih mogao da napravim distinkciju lica u odnosu na pozadinu. Sve se nekako stapa, sve previše muted. Mislim, nekada na osnovu histograma možemo da vidimo kao šta nam same tehničke informacije o fotografije govore. Dakle, kada imamo sve vrednosti koje su otišle u crne, onda znači da nešto nismo dobro odradili. Potrebno je napraviti čak mali kontrast ovde, a u suštini kada imamo njenu jaknu koja je svetlija od lica, znamo da smo ono, malo u problemu, jeli? Tako da, meni se dopada zapravo kompozicija, ona ima isto autentičan izraz lice, iako jeste onako pomalo pozirana fotografija od koje isto zazirem, možda ću to pričati kasnije ako naletimo na nešto slično, ali, I don't know, previše se otišlo u tu levu stranu histograma, ali Emilija i dalje ima cool fotografije, čekirajte njen Instagram, definitivno. Evo, ovo su sad Lazarove fotografije, on je poslao samo dve, ali dve koje vrede, jeli? Evo gde imamo što još ima od komentara ovdje. Matija pita imaš Instagram, ne znam koga pita, ako pitaš mene imam i tu je negde u opisima, ne znam nija čega, Vudajmon, Vuden. Jack ide kod rođaka, tamo je 5D mark jeftiniji 500 euro. Fino, ako možeš ugrabi ga jer to će ti biti kao ulaganje životno. Takmičenje, Tomislav bi samo da se takmiči, da zadam temu i broj fotki, pa pazi, mislim, ako bi se prijavili ljudi, why not, to mi deluje baš cool. Street photographer, pozdrav za mene, krivo što nije učestvovao u ovoj kritici, jer sam radio i nisam stigao ti pošaljem, ali bit će prilike, jebi ga, trebalo je, očekivao sam tvoje fotke, pošto si slao u prethodnom uključenju, i vidio sam koliko si napredovao umeđu vremenu, skoro nešto što si izbacio na Instagramu mi bi bilo baš strava. Ali kad bude naredni put, šalje obavezno, nego da se vratimo nazad mi na Lakijeve fotke. Ne znam koliko smo odmakli, nismo baš nešto previše daleko. Pa dobro, 8 od 20, morat ćemo malo da ubrzamo. Sada što se ove fotke tiče, meni je ovo baš strava. Ne znam da li je ovo sam Lazar ili ne, a nije Lazar definitivno, ove neki stari čovjek u pitanju. Ali boje su mi baš cool. Kao nekada kad je u pitanju ovako drastičan edit, može baš lako da se ode u krajnost i da postane previše nadrealno, previše HDR. Ali mislim da je Lucky našao baš fin, subtilan edit. Koji šljaka u kontekstu ove fotografije, njene kompozicije, boja koje su ovde priložene. Dakle, to je bitna stvar. Kada fotografišete nešto, treba da uzmete u obzir nekoliko stvari. Prvo, koliko drastično ćete editovati određene boje, da li idete ka blažem ili ono kao malo više napetijem profilisanju. I onda, koja je tema, to jest na koji način želite da je obradite. Ako je neka vesela fotografija, onda ne može baš da se očekuje da napravite neki postapokaliptični izgled, zar ne? Ali ovde mi se baš uklapa i u samu tematiku i onako poprilično izolovano i oko možda ispred vidimo neko naziranje civilizacije, ali subjekat je fino izolovan od ostatka fotografije, podešen je na tačnoj lokaciji, dakle imamo na toj možda, nije tačno na trećini, ali malo vuče ka desnoj strani. Sviđa mi se poza u kojoj se nalazi, dakle baš ono kao uhvaćen autentičan moment, nije kao da je čovjek ispozirao, trenutak u kojem radi nešto ovde, onda pored toga sviđa mi se kao ovo šiblje koje zaklinja sa obe strane, tako da je onako baš fino, kao bukvalno hirurški precizna kompozicija, ali malo je pomereno u stranu, dakle nije baš potpuno po tim trećinama i po pravilima koja recimo ode horizont, nije konkretno na toj trećini, nego negde malo između centra i te gornje trećine, tako da Lucky, ovo je baš strava fotografija i pošto znam već ono kad si uzeo fotoaparat, uspio si da se dosta izvežbaš umeđu vremenu, makar na osnovu ove.
I ti imaš još jednu fotografiju, to je u pitanju ovaj portret. Ono što mogu da zapazim ovde jeste bokeh, koji je strava. Ne znam sa kojim si objektivom ovo fotkao. Da li mi stoji ovde? A, 50-ic. I to je ova, vjerojatno, Yongnuo 50-ica. Mislim da ona ima baš ovakav bokeh. Drugačiji u odnosu na Canonovu, definitivno. I fin je portret. Fin je portret, pogotovo mi se dopada to što je fotkano pod direktnim suncem i sa nekim zaklonom ovde gdje imamo na njegovom licu parče lista koje ga kao zaklanja i daje tu finu teksturu. I dobro je što si kao pravio ekspoziciju na osnovu toga i nije čak ni malo da gori. Možda bih ja malo smanjio highlights. Kao, jebi ga sad je ovo JPEG pa ne mogu previše da se igram sa time, ali kao... previše mu možda sija lice, tu bih samo malo smanjio, ovako je fin portret, iako jeste jedno od onih kao Instagram profil i Facebook profil fotografija i on, njegov izraz lice je onako poziran, tough guy fazan, ali fino si ga ukrotio, ja bih, možda bih čak malo kropovao, iako onda plašim se da bi se izgubio ovaj fin zaokret ovde sa bokehom u pozadini, sa blurom, mada ne znam, možda si ti pokušavao nešto, ali onako fin. Tako da laki, keep up the good work. Šteta što nisi i treću fotografiju poslao. Yongnuo 50 i Nikon D90. A da, fina kombinacija. Je li pivo sponzorisano? Nažalost nije, iako koliko ga pijem, mogli bi da krenu u tom. Je li to Rogonja? Jeste, definitivno. Street photographer kaže hvala ti puno, jako puno radim na svom svakodnevnom učenju i upgradeovanju znanja. Da, pazi, mislim, ulična fotografija jeste zajeban, možda jedna od najzajebanijih. I ono kao, upustio si se pomalo mazohistički u taj žanr fotografije. Ali vredi, rekao bi da vredi. Idemo dalje. Imamo još jednu basic fotografiju. I tu imamo Nikolu Bjelanđiju koji kaže slike koje će poslati slikane su sa Canonom 4000D obrađeno programu ACDC. Jebote, koliko dugo nisam čuo za taj program. Fuck, sigurno jedno 10 godina. Izvinjava se zbog watermarka, ali je morao zaštititi fotografije. Ako treba bilo šta, može se obratiti njemu na Facebook stranici Nikola Bjelanđija ili na Instagramu Nikola Bjelanđija Photography. Ostavio sam kontakte dole u opisu videa ko želi. Početnik, bavi se 2 godine, pa dobro, to ono, dosta može se naučiti za 2 godine. Pozdrav iz Bosne, pozdrav i Bosni. Pazi, iako ovo jeste basic fotografija, sviđa mi se što je jedan detalj izdvaja od ostalih, to jeste ovaj đavo ovde koji se na neki način nahvata, uštekao ili šta god koji kuraz da jeste. Ali i dalje, kažem, promeni perspektivu, pokušaj da se... baviš makrofotografijom, dakle, bukvalno samo nabavi produžne cevi i uđi direktno ili gledaj iz neke donje perspektive, mada mislim i to je isto istraženo dosta, jer kao kad imaš fotografiju maslačka, ne možeš baš toliko da manipulišeš sa njom, dakle, nema pojma, brate, napravi čorbu od maslačka i onda to fotke u suprotnom, sve ostalo će biti nešto već viđeno. Ako ima sentimentalnu vrednost, strava. Sa druge strane, kao poprilično je basic i mislim da možeš bolje, to kao i ova fotografija mi dala kao da samo pokušavaš da uhvatiš te fine teksture. Razumem, jer ja kad sam pre dosta godina pokušao da se bavim fotografijom sa čime god da sam imao pri ruci, baš glavna stvar su mi bile te teksture, onda kada odem u selo uvek hvatam te neke rđave predmete i slične stvari, ili ovako nešto, recimo komade drveta koji je otkinut, ali van toga i dalje meni fotografija ne govori nešto mnogo. Znaš, kao možda ima neku pozadinsku priču ako si ovo fotkao negde na svom selu, ako je, ne znam, brate, granata pogodila neku zgradu na kojoj se nalazi ovo, ali van toga, I don't know. I treća fotografija koja je zapravo izuzetno dobra u odnosu na ove prethodne. Jedino što bih ja odradio da jeste malo onako fin edit, da mu daš neki šmek, ali kao kompozicija je baš strava. Ubo si baš fino sve. Šta je tu ključno? Uhvatio si dosta toga ovde u fokusu, ali dalje zna se gde kao oko treba da ode, a to jeste ovde. Dakle, da tu nam je ono ključni fokus fotografije. Jeste u suštini kao ono razglednica fotka, međutim i dalje sasvim fino šljaka u toj svoj nameri. Jel? Ne znam šta bih mogao da kažem ovde, osim da bio si na pravo mesto u pravo vreme i kao... možda bi trebalo više da se orijentišeš ka toj nekoj landscape fotografiji, možda čak i uličnoj fotografiji da izvežbaš svoj kao skill kadriranja, to je ključna stvar,
I još jedna bitna stvar jeste da paziš koji ti je taj subjekt. Kao većina ljudi zapravo do sada što smo videli ima isti problem, a to je da često pogreše šta fotkaju, kao koji je subjekt i zašto fotkaš nešto. Ovde si imao očiglednu nameru, to je želim da uhvatim ovo ovde konkretno vodopad ili ne znam potočić sa gradom u pozadini. Ali van toga ove prethodne dve su mi poprilično ono kao vidiš i fotkaš i ne razmišljaš previše o tome. Mislim da je to ono što ljudi treba da izvuku kao ključnu zamerku svim ovim fotografijama, jel ti? Nestašica fotkima slačka, dobro da je zaštiti. Ništa, idemo dalje. Već sam počeo da zaplićem jezikom, ali izgurat ćemo do kraja, jel ti? Traja, boga mi, ovo već sat vremena, jel? Kamera će da mi pukne za još neki sat, tako dajde da pokušamo da izguramo sve u dva, pošto očigledno ljudi nemaju dovoljno pažnje, kao ni ja. Da imamo ko nam je ovo naredni. Hamza Mešak, ovo njegove fotke već znamo od ranije. Ne znam da li je slao na prethodnom streamu. Kaže, nadam se da uživaš u izolaciji. Na trilje, vidiš šta radi. Ovo su moje tri fotografije i jako mi je drago što ću čuti kritiku na njih. On ostavi Instagram profil, donja crta mesak foto, donja crta imate u opisu. Ko želi da vidi i on ima baš fine fotke. Ovde je uhvatio fin trenutak, sunce koje probija kroz oblake. Jedna onako poprilično by the book landscape fotografija koja radi stvar. Sviđa mi se što je on pokušao baš da uhvati jednu ovu liniju odavde koja se penje ka gore. Dakle, ono što je meni baš zanimljivo kod landscape fotografije jeste kada ljudi hvataju linije na pravi način. I uglavnom ljudi, ono, kao početnici, hvataju tu liniju horizonta. Ali kad imate sve ove fine linije s jedne strane oblaka, dakle kada je u pitanju taj gornji deo fotografije, sa druge strane ovih brda i planina u pozadini, način na koji se oni presecaju kao baš zna da obogati kompoziciju i da donese dubinu, dakle ovde u tom prednjem planu, pa srednjem i zadnjem planu, uvijek postoje te linije koje se presecaju i koje baš doprinose kvalitetu fotografije, što je ovde Hamza odradio sasvim fino i mislim da on ima izuzetno dobre ove landscape fotografije, kao i ovde, iako je možda malo preterano sa editom, to jest ne znam koliko je editov, ali definitivno jeste, ima dosta šuma zapravo, i onako ima taj gotovo ethereal, kako da ga nazovem, maglovit vibe, delo je kao nešto iz Twin Peaksa, zapravo možda malo više da je otišlo ka zelenim, bilo bi ono, ala Twin Peaks, something like that, yeah. Ali isto fino, dakle, on baš zna da ubode te linije koje mi se dopadaju ovde, iako možda je ovde glavni problem u odnosu na prethodno jeste što ne postoji taj ključni fokus kao gde bih mogao da gledam, ali možda je to i poenta bila jer sve jeste poprilično maglovito i onda i jeste teško usmeriti fokus. Šta generalno mislim o trademark fotografijama na Instagramu? Pa mislim da je sranje da ne treba da niko to radi. Jer kao, zapitajte se, ko će zaista da vam krade fotke? Koliko god da su dobre, mislim, da li kome pada na pamet to? Ako i pada, nemam pojma. Šta da radi sa njima? Nije toliko lako prodati fotografije kao što mislite. Probajte sami da postavite na stock photos ili na nekim sličnim sajtima. Dakle, i tu je izuzetno prezasićeno tržište. I ko pokušava da se izgura tu, mislim da baš kao mora da oguli dupe, ono, dok dođe do neke sitne kinte. I tek kad se negde malo zarola i kada se uhvati u taj štos, mislim, jedan problem kad je u pitanju stock fotografija i razlog zbog kog ja nikada neću se bavim njom, jeste što ona od vas zahteva da se u suštini usmerite ka specifičnom načinu fotkanja. Dakle, stock fotografija za bilo šta od vas pokušava da izvuče jedan specifičan način fotografisanja, hvatanje subjekta, edita, da sve bude sterilno, da bude čisto, uvijek su to neke svetle boje i kao kad je u pitanju takav način fotkanja koji može da se kosi sa onim što vi želite ili što je kao vaš stilistički odabir koji dolazi iznutra, zašto bi to iko radio? Kao naravno osim možda da zaradi pare, ali onda kao rušiš svoj umjetnički integritet zarad kinte. Jebeš to. E da, treća fotografija, da završimo sa Hamzom i njegovim finim fotkama. Ova je možda i najbolja. Kao malo je rasuta, jer ne znam isto gde treba da gledam, naravno odlači nam pažnju ovaj centar ovde u neku random kuću, ali ono što mi se zaista dopada jesu boje. Kao, ne znam koliko je on editovao ove fotke, ali delo je baš onako bajkovito, nešto fazon a la Tolkien, ono, Gospodar prstenova, samo fali ovde neka ona kućica iz okruga, ono, da iskoči i to bi se
da bi se potpuno uklapalo u ovaj krajolik. Nemam pojma, ovo mi je dala kao jedna od tih fotki koje me baš vežu za neko mesto. Dakle, s jedne strane kompozicijski jeste odlična, ali sa drugi sentimentalno. To je ona kada pokušava fotografija nešto da evocira u vama. I kada fotografija pejzaža kog ne znate evocira neku emociju, znači da je već uspela u određenoj nameri, što je ova odradila, za razliku od mnogih prethodnih, pogotovo prethodnih landske fotografije. Idemo dalje, moramo malo da ubrzamo. Sljedeća osoba, Jovan Mirković, koji se javio samo sa Instagram profilom, at jovan.m27, ko žele da vidi fotke imate u opisu. Druga fotka je dosta kropovana, aha, pa ne znam šta je ostalo bilo u kadru, ali možda je to moglo da na neki način pospješi. Treća čak i nije puno editovano, pogodio trenutak, pa da, evo sad ću se vratim na trenutak. To je prethodno. Bitna stvar kod landske fotografije jeste kada ćete fotkati. Dakle, ne znam da li ovo tipa rano jutro ili kasno veče, ali tada sunce je zalazilo, ali je ostavilo taj kao fin zlatast zrak ovde. Baš je strava fotka, kao baš. Mislim, sa jedne strane i sam pejzaž jeste nešto što ovo doprinosi kvalitetu fotke, ali i ugao gledanja. Dakle, imamo baš razdvojene kao prednji, srednji, zadnji plan koji na neki način stvaraju dubinu fotografije. Street photographer kaže, ne znam ko je tebi uzor, meni Michelle Villouen, nju obožavam, devojka predobro radi. Pa da, ja sam nju i pomenuo u nekom od tih videa. I pazi, mislim, samo nemoj da upadneš u tu zamku da je previše kopiraš. Zalazak sunce bio, pa da, fine, fine su boje, zaista. Kapiram, lakše uhvatiti, jedna od tih biti stvari, lakše uhvatiti ovaj zalazak, zato što je mnogo teško provoditi se ujutro, jel te? Idemo na Jovanove fotke, njega sam već pomenuo. Pazi, ja sam slab na mačke, ali ovo je baš kao props for that što si uspio da uhvatiš mačku u trenutku dok ona stoji. Ove moje uvek hoće da se češu oko noge, tako da ne mogu da ih fotkam. Ali dalje poprilično basic, kao fine su boje, kao možda jeste ono, previše si ga izgurao, previše ovaj kontrast nabijen, možda si clarity stavio i onda ove njene oči koje baš onako sijaju, koja odlače pažnju. Mislim, to je možda jeste i bila poenta, kao da pokažemo koliko su ove mačije oči hipnotišuće, jel te? Ne znam koja je bio cilj, koja je bila namera. Divna je mačka, zaista je divna mačka, ali fotografija je basic. Jebik, izlači je to što je mačka, tako da dalje dajem neki plus, jel te? Ovo je zanimljiv način da se hvata ovaj vodopad, zato što retko kad je viđen, s razlogom, nije najbolja kompozicija. Ono što sam primetio jeste da ljudi kada fotkaju vodopad, obično to bude iz nekog donjeg rakursa, da se baš vidi onako njegova veličanstvenost, uvek je nešto sa strane, da se uhvataju ostali elementi i možda se i daje neka dubina, zato što, na primjer, ove segmente ovde možemo da vidimo bolje ako su iz nekog ugla, recimo. Tako da ovde mi je baš nekako propuštena prilika, ili možda nisi mogao da pristupiš sa strane ovom vodopadu, ne znam da li koja je jedna šestina sekunde ekspozicija, pa da. Tako da jedino kompozicijski gledano mi je slabija i deluje mi kao da je malo preeksponirano ovde, ove deonice su previše svetle. Mislim, vidimo da je na osnovu histograma deluje kao da je fino eksponirano, ali ja bih možda i dalje malo kao spustio ekspoziciju da onda vratim sve ove zemljane boje da budu onako malo tamnije, jel te? Da li će se dogoditi Fotokritika 3? Definitivno hoće. Dunja, pozdrav za Dunju, pozdrav za Anđelu. Street photographer, ne kopiram nikog, trudim se da izgradim svoj stil, kao što ja samo kažem da mi je uzor. Pa dobro, legit, potpuno, kažem. Samo ono, lako je upasti u tu zamku. I treća fotografija, naravno kao i... Ali pazite, ova mi je možda čak i najbolja od svih dosadašnjih fotografija, ovih close-up cveća i listova i pčeljnjih dupeta, doduše ovo čak i nije pčela, majko, ne znam koja je ovo biljčica, ova... životinjica, pardon, već sam počeo da brkam. Fina je zato što odradio jednu stvar koja je veoma bitna kod makrofotografije, iako ovo nije potpuno makro, ovo je više close-up, a to je otvor blende, koji je raširen potpuno, pa da, na F2. ISO na 80, zanimljivo. Jedino Nikon, koliko ja znam, ima ISO vrednosti do 64, ako se ne vara. A možda se vara, ano. Zanimljivo je što je on kao malo tiltovao ovu fotografiju, dakle ko je to Jovan Mirković, da, rekao bi da mu je ovo najbolja. Možda je sam uhvatio fin trenutak.
Doprinosi tome što je isto cvet neki egzotičan i što je sama životinja neka egzotičnija u odnosu na naše klasične ose i pčelice, jel te? E, boje su mi isto fine, baš se na neki zanimljiv način stapaju se ove boje zajedno sa njom. Tako da, šta znam, ovo mi dele kao fotografija koja bi mi privukla pažnju za razliku od sličnih prethodnih, tako da, cool, idemo dalje. Šta misliš o timelapse-u? I don't know, može da bude zanimljivo, ali posle nekog vremena dosadi. Kao gledao sam sve ljude koje prave timelapse-ove i kao u početku si oduševljen. Pogotovo kada rade timelapse, ali putem fotografija, kada oni fotografije stapaju u timelapse, što u suštini zahteva kao da ti šater ode u kurac posle 3 meseca. Ali ne znam, nije mi privlačno. Koliko god je lep kadar, kao nije mi privlačno. To je u suštini b-roll, kao i bilo koji drugi b-roll, samo je eye candy, ništa drugo. Ko je ovo? Ovo je Damir Bobić. Pozdrav iz Pančeva. Usput pitanja, koji objektiv koristiš za slikanje portreta? Damire Bobiću, pozdrav tebi. Koji objektiv koristim, šta god mi je pri ruci? Od 24-ke, 35-ice, 50-ice. Hvala na pitanju. E, da vidimo tvoje fotografije, još jedna fotka cveće, samo sada imamo u pozadini još neko drveće. Dakle, cveće i drveće kao ona full combo kombinacija koja će me srušiti s nogu i možda i bi da ne sedim već. Ne znam šta bih još mogao da kažem o ovoj fotografiji, osim da je predivna, zaista, kao sve te fine prolećne boje koje mi plene oči. Prosto ne znam u šta pre da gledam. Kao da li u ove cvetove koji tek počinju da prizivaju pčelice svojim polenom, ili ovo drvo koje je postalo stecište vrabaca. Idem dalje. I još jednu fotografiju od Damira Bobića, koji hvata pokret, hvata senku, hvata sve što je... Ne mogu, ne mogu. Ne znam, mislim, ovo je očigledno next level. Ja, šaljite mi ono 15. streamu, zato što tada ću tek imati reči da mogu da opišem koliko je fotografija ispred vremena. Mislim da zaista niste svesni toga. Jer kao način na koji je Damir Bobić uhvatio senke ovde, gde prosto nemamo osjećaj da li je ova senka ovde, da li ona dolazi od neke osobe ili možda nekog vanzemaljskog stvorenja, pošto vidite koliko je izdužena u odnosu na ovu koja ju se očigledno opčinjeno približava u pokušaju da istraži ili u neverici. Tako da ovde imamo nešto novo na delu. Hvala Damiru Bobiću iz Pančeva. Pozdrav za vanzemaljci iz Pančeva. Ako bi sleteli negde, sleteli bi sigurno tamo. Adrian, evo Adriane, sada stižemo do tebe. Baš, bukvalno smo tu stigli. Znaš tačno kada se uključiš. Adrian Gović, koji nam je ostavio link do Instagrama. Adrian Brklion, kako god da se to čita, sorry. I od njega imamo 3 fotografije. Ne znam čime je ovo fotkano, ali ovdje imamo 2 stvari koje bih mogao da istaknem. Prva, odlične boje. Baš, baš dobre boje. Veliki problem ulične fotografije, noćne ulične fotografije, jeste kako da izbegnemo sva ta žućkasta svetla kojim su naši bedni gradovi ispunjeni. I on je to baš odradio fino, dakle imamo ovde kao neko to plavičasto u pozadini koje je napravilo taj kontrast, a sa druge strane imamo neko potpuno halogeno koje je osvetljava na drugačiji način ostatak fotografije, tako da igra svetla ovde meni baš strava. I ja pretpostavljam da je on i ciljao te boje da uhvati, pošto van toga, s druge strane, problem, ono što sam htio da napomenem, jeste kompozicija i krajnji subjekat fotografije koji je nepostojeći. Dakle, nekad može subjekat da bude boja, ali ne u ovom slučaju, mora da bude poprilično apstraktno u krajnjem slučaju, da bismo mogli da to sagledamo kao nešto što jeste ono bitna stvar, jer ovde kad imaš poprilično očigledne predmete, ulicu, još neke stvari koje se dešavaju, gde ti odlači oko. Naravno. Previše piva. ne, čast mi. Premalo piva. Za neke od ovih fotografija. A, evo sad imamo još tu jednu fotografiju do sad neviđenog subjekta maslačka. Ne znam, možda je ovo neka kao najezda maslačaka, treba da se zapitamo ovo, da li je maslačak zapravo korov koji je počeo da zadominira našim plodnim tlem
i da sprečava bilo kakve druge plodne biljke da rastu na njemu. To je možda naravučenje koje treba da izvučemo iz ovog streama i da ga ili odvučemo u grob ili gde god može biti korisno. Nekad kad čovjek pogleda histogram može da se zapita da je ovo dobra fotografija. Na osnovu toga što je fino eksponirana, jel te? Ali ne, jebi ga, ovo je kao i svaka druga fotografija maslačka prethodnog. Poprilično basic. Kapiram da su ljudi srećni proleći, pogotovo sad kad je karantin. Pa onda kada izađete u trenutku dok možete i bacite pogled na okolinu, vidite nešto što živi za razliku od svih nas koji, kako bih to rekao, životarimo. O, ovdje imamo još jedan cvetić, samo što je ovdje malo izokrenuta perspektiva i zbog toga jeste zanimljivija od prethodnih, rekao bih, tako da se potrudio autor da istakne ili da makar na neki način promeni ugao gledanja, props for that. Ali, na primjer, ako bih ja hteo da ova fotografija bude onako više enigmatična za oku, da ne znamo šta je u pitanju, pošto čovjek može da se zapita kad malo promenimo perspektivu, što možda jeste cilj, onda bih možda dodatno kropovao fotografiju, dakle da se onda ne vidi, I don't know, ovako nešto, možda čak i dublje. Ali van toga i dalje previše jednolična, jer kao čitav kadar je ispunila jedna boja, mora da postoje neki kontrast malo da bismo mogli da dođemo do nečeg zanimljivog. Pozdrav iz Ljubljana, zaborio sam ti poslat, epik. Ovde fali watermark za maslačke. Slažem se, Milutin, jedan watermark preko celog, pa onda možemo makar dizajn watermarka da komentarišemo, zar ne? Tema maslačci. O, Tomislav je, bravo. Mislim da si bukvalno došao do nečeg novog ovaj put. Stra. Sljedeća osoba, Pero Arsenijević. O, nisam ni video uopšte. On je ostavio link do Instagrama, pera.arsenijević. Ima u bio ko želi. Ovo je baš dosadna fotografija. Čak i krivo. Dakle, ja bih otišao dole i malo izlevelisao. Odradio full level. I don't know. U svakom slučaju, ne znam da li prikazuje šta karantin radi zgradama. Kada nema ko da izađe da gleda. Poprilično dosadno, idemo dalje. Ovo je okej portret, još jednom kao fino što se odvažio da fotkaš na direktnom suncu. Malo mi je čudno što ne postoji kao ova senka preko njenog lica. Možda bi to bilo cool utilizovati, čisto napravite neki presek da napravi kontrast na njenom licu, ono onako potpuno istaknuto tu. Njena poza je okej, mada i dalje kažem, smorile su me slične fotografije sa sličnim pozama na Instagramu. U suštini ona odradila fino stvar. Fino eksponirano, što vidimo i na osnovu histograma, malo i dalje ima više vrednosti u senkama, ali kažem, ja bih možda odradio još drastičnije. Jedini problem ovdje mi jeste pozadina, poprilično je blend. Dakle, fali mi neka dubina koja bi mogla dati čak i prazna ulica ili bilo što u pozadini, da imamo još nešto, ali da ne bude previše prenatrpana stvarima. Zašto je ovo fotkao sa F8? Možda baš zato što je bilo direktno sunce. Weird, ali mu je šater na 160. Ili su ova neka automatska podešavanja, nisam siguran. Šta je od ta dva? Evo, Pero, ti si sljedeći, dakle tu si. Ono što bih ti posavjetovao jeste da poradiš na podešavanjima najpre. F8 je previše, pogotovo kada imaš 160. Mogao si, na primjer, da digneš šater na nekih 500, 600, čak i 1000. Mislim, kad je u pitanju direktno sunce ili praviš kompenzaciju na osnovu ostalih faktora. Da. To je jedna od tih stvari koji bih posavjetio. Drugo je da nađeš nekada adekvatnu pozadinu. Mislim, ovo je okej, ovo je još jedna od tih Instagram profil, Facebook profil, fotografija. Narodni portret, ne znam da li je ovo autoportret, mislim da si imenovao nekako, ali sam obrisao da ih mogu da vas stavim ovde. Ovo je cool. Da, ovo je malo bolje od prethodnog. Sviđa mi se ovaj plavi deo ovde koji pravi kontrast, kao što ovde na prethodni nemamo, to je ono što sam zamerao. I fine su mi te kao ove hladnije, plavičaste boje. Čak i tvoja poza je sasvim fina, jeste kao tipična, mislim sve je tipično sada, kažem, nisam poprilično optimističan kad je u pitanju ovo pozirana fotografija ili bilo kakva vrsta portretnih fotografija u posljednje vreme. Dosadila je, ne donosi ništa, sve je već viđeno itd. Tako da treća ti je najbolja, kažem, poradi na samom kadriranju, pazi šta ti je subjekat, no prva recimo, nemam pojma šta bi ovdje trebalo da bude fokus.
kao ne znam šta treba da mi privuče oko i ne znam gde da gledam, ne, zaista nemam pojma. To je to. Ali cool su ti, druga je okej, okay, treća je baš cool. Keep up the good work. Da, strava je ova treća. Slađena kaže, nema fotkica, mora se potruditi. Slađena, ne mogu da se setim da li si slala mail. Ako si slala, postoji mogućnost da sam te ubacila negde na kraju. Nemam pojma. Nisam siguran. Idemo sljedeće na Marijana. Morat ćemo malo da ubrzamo da se upakujemo ovih sat vremena. Ovo je baš fina fotka. Pozirana, to mi smeta, ali to je već nešto subjektivno. Ne vidim pojentu zašto gledaš u telefon, mogao bi da gledaš čak i negdje u daljinu, recimo. Mislim da bi to bilo bolje za fotografiju, recimo, kada bi ti sama linija vilice bila u ravni sa, ili sa ovim dole, dakle sa ovim ovdje u ravni, ili sa brdašcem u pozadini, to bi bila bi bolja fotografija. Sviđa mi se sunce, način na koji je uhvaćeno ovdje, ali delimično sakriveno da može da se dobro eksponira fotografija. Onda način na koji ti je malo kao osvetljilo ovu pozadinu, tamo onda se istakne trodimenzionalnost. I vidimo na osnovu samog histograma da je fina ekspozicija. Tako da edit mi se baš dopada, onako suptilan je i istakao si baš boje koje treba da istakneš. Nije preteran. Odličan. Ovo ovdje, pa nemam pojma, šta je s vama decom i sa telefonima u ruci, izbacite taj jebeni telefon i pozirajte malo drugačije. Gdje su te candid fotografije uhvaćene u trenutku, neko kreveljanje, izraz lica koji možda nije najadekvatniji, ali koji prikazuje autentičnost vaših persona, nemam pojma. Mislim, ovo je isto kao, cool je zbog toga što je kapiram fotografija za Facebook i Instagram, fin je edit, fino je zaklonjeno ovo sunce, dakle to je isto fina kompozicija, jedini problem jeste što se ovaj auto nalazi ovdje malo mi bode oko. Pošto je već ostatak fotografije čist, onda bi bilo cool kao i onda se nije pojavio, kapiram da ste mogli da odredite fotku i nakon toga. Da, ba, još jedno moram da napomenem, ovo sunce kojim njegova glava zaklanja je baš cool zato što mu daje tu trodimenzionalnost ovdje sa ivicama koje vidimo, koje su baš fino osvetljene. To je efekat koji malo ko koristi pravilno, pogotovo jer ne znam kako da eksponira, nekad se i kamera bori sa time, ali ovdje je to naš dragi Marijan odradio baš fino. Treća fotografija, to je isto spad u domen ovih profilnih koje su cool samo za tu nameru. A van toga, I don't know, obična pozirana fotografija ne doprinosi ničemu, ne znači mi ništa, kompozicija je okej, okay, nemam šta ti kažem da ti poboljšam skill kad su u pitanju ovakve fotke, jer jebi ga. Fotografije slikane dronovima, vide iz drona, pa nemam pojma, mislim, ne treba ti neki skill u suštini, jer ja sam koristio dron, i video sam da ti ne treba skill da bi mogao da napraviš dobar drone shot, dakle treba ti dobar pejzaž i to je to. I onda kao b-roll, kad se najčešće koristi, ok je da upotpuni neke segmente, ali dalje kao nema substancu, baš ono kao stil iznad substance i I don't know. Ako imaš odličnu priču u nekom videu, a drone može da ti pomogne kao neke pokrivalice, to može da doprinese, ali vizualno samo. Ali na osnovu same priče ona neće biti bolja zbog toga. I don't know, to je moje mišljenje makar. Naredna osoba, Luka Todorović. Ajde imamo šta ovdje Luka. On je baš onako taksativno sebe predstavio. Ime Luka Todorović, država Nemačka, fotoaparat Canon 200D. Tako baš nemački precizno. Ja? 200D je fin fotoaparat za početnike, pa možda čak i za naprednije korisnike. I Luka je odradio finu stvar ovdje. Mislim da ima jedan onako poprilično zanimljiv krajolik pejzaž, odradio je finu ekspoziciju od 8 sekundi, zbog toga imamo ove kao mlečne prelaze sa vodom. Međutim, mislim da nije baš ubo najbolji trenutak, to je doba dana ovdje. Sigurno fotkano nešto u sred dana i bilo je oblačno i onda kao dosta gubi, jebi ga. Lenski fotografija dosta gubi kad se ne fotka u pravo vrijeme. Mislim da je to glavni problem kod ove fotografije. Van toga je ok, fino je komponovano, fine su boje, ali kažem i dalje da imamo neki zrak, sunce ujutru ili možda čak i izlazak, to je bilo baš fino. Van toga jebi ga. Ovo je baš ono. Ne bi da govorim, ali je ono. Malo gastarbajter fotka, jel? Nemam pojma. Postoji baš posebna branša
fotografije koja se bavi fotkanjem ovih objekata, mrtvih predmeta, kako da ih nazovem. I mene to baš nikad nije privlačilo jer mi delo je potpuno bezdušno i delo mi u suštini, mislim, product photography u suštini jeste to. Kao fotkaš proizvod u određenim svetlosnim uslovima da izgleda što bolje, nekad praviš i više kombinacija da bi mogao da, ne znam, da napraviš, I don't know, baš sam ostao bez reči, ne znam, nemam šta kažem o ovome, tako da idem dalje. I treća fotka isto spada u domen ovih što sam pomenuo, profilna fotka, ovdje mi se sviđa pozadina, recimo nešto što bi neko od prethodnih mogao da nauči, jeste da biraš pozadinu koja deluje cool, malo mi on deluje preeksponirano, ja bih možda digao vrednosti ekspozicije gore, možda ovako, malo smanjio highlights, ne treba mi toliko, recimo, digao senke, ovako mi deluje malo bolje. Možda bih čak i kropovao, nemam pojma. Ma da okej, fotografija. Fino eksponirana skoro, osim to malo samo detalji senke da se izvuku. Fotkano na F2, da, sasvim okej. Ali van toga nemam šta da ti posavjetujem kako da poboljšaš ovo svoje fotografije. Kažem ti, ovo druga, ne znam zašto si mi poslao, koji komentar si očekivao, ali kao vidio sam dosta ovakvih fotki, dosta sličnih fotki, vidio sam dosta profi fotki gde ljudi sa nekom opremom od 1000 evra odrade u studiju. I kao ne radi me, I don't know. Tu ja sam poprilično subjektivan. Dalje idemo Tony Andabak. On nam kaže, posle tri fotografije, spremne za kritiku više sadržaja na novo otvorenom Instagram profilu Places plus Faces. Ako biste hteli da odete u opis ovog videa, naći ćete tačno kako se zove fotografija. Lijep pozdrav iz Hrvatske, do gledanja. Ovo je fina fotka. Ne znam da li stilistički odabir to što si hteo malo da je nakriviš, ili jednostavno nisi ispravio da je baš da je ispravim da im kako izgleda tada. Malo da shrink crop. Ipak mislim da je ovako malo bolje. Ne postoji razlog da stoji onako krivo, jebi ga. Jer ništa u samom kadru van toga nije u tim nekim iskrivljenim uglovima, pa da može da na neki način doprinosi samoj kompoziciji. Ovako mi deluje bolje. Edit je okej, okay, možda je malo preteran i možda mi deluje previše nekako muted. Ko znaš na šta mislim. ISO na 50, weird. Ne znam kako bih mogao da ispravim. Kao čak i da dignem ekspoziciju. Da, mogu bih malo vrednosti da izvučem iz senke ovako. Ovako mi deluje mnogo bolje. Ne mora čak previše da ode ako nećeš da kao previše odlaziš od svoje prvobitne namere, ali mislim, pogledaj u ovom trenutku, sve vrednosti su ti ka crnima i ka senkama. I onda nije na koji način ne možeš subjekta da istakneš. Možeš čak i, recimo, da biraš ovaj adjustment brush, pa onda njeno lice da istakneš u prvi plan, ali vidiš na koji način se ona gotovo stapa sa pozadinom i onda ne možemo čak da vidimo ni njeno lice, njen izraz lica uopšte. Tako da bih ja baš kao izvukao detalje iz senke, doduše tu nema šta, moramo u čitavu ekspoziciju da dižemo, i onda malo pustio highlights. Nešto tako. Možda je drugačije trebalo da eksponiraš ili da edituješ, nemam pojma. To je što se tiče prve fotke. Druga mi je na osnovu kompozicije baš loša, ono, kao uhvatio si možda dat trenutak, ali čak i da je pozirana fotografija delovala bi mi bolje, ovdje je odsečena ruka i to me baš trigger, onako, trn u oku. Problem isto jeste ovo stablo iza njega koje mi odlači pažnju, dakle nije subjekat potpuno izolovan od pozadine, a moglo bi da se postigne, pogotovo u ovim uslovima gdje imaš kao taj fin blur i fine ove kao šumske boje u pozadini. On jeste zanimljiv, ali opet probaj da ga izoluješ. Ne znam da li imaš druge fotografije iz te serije, gdje mi to deluje bolje. Ova treća je baš loš edit. Ne znam šta si ovdje radio, ali potpuno uništeno. Bukvalno, jedno si kao da si došao do ovog tone curve-a i da si odradio ovo fazin. Tako mi deluje. Sam edit mi previše pažnju odlači, ali fotografija je malo weird, kad je pitanje kompozicija, trebalo bi više da uđeš u kadar, recimo da si kropovao ovaj gornji deo fotografije je potpuno nebitan, samo mi odlači pažnju, dakle ovako nešto bi bilo opet mnogo bolje, malo nešto iz ugla isto da si uhvatio, to je ono savjeti koje mogu da ti preporučim. Da vidimo dalje. Čiže se na kraju izabrati pobednik i ako hoćeš ta pobednik dobijaš, što ste vi ljudi toliko takmičarski nastrojeni, evo.
Nema pobednika. Mislim da mi trebalo da ugasim svoju muziku ovdje. I da pustim nešto izazovnije. Malo, malo Mozarta, malo. Nikola kaže, gledao sam više puta tvoj video landscape-u, koliko je bitna oprema kao stativ, ND filter, lens hood, bla bla bla. Ovako, može, može bez te opreme da se postigne dosta toga, ali mislim da ti je potreban makar stativ. Stativ možda nađeš za kao 2-3 hiljada dinara, 20 eura, nije skupo uopšte. Kao taj najobičniji stativ u suštini može da odradi dosta toga što inače ne možeš da odradiš kad je u pitanju landscape fotografije, jer kada fotkaš recimo rano ujutru ili kasno uveče, teško je fotkati iz ruke. Ako želiš da staviš veći F-broj. Tako da nabavi samo stativ. Ostale stvari su baš opcionalne, osim ako ne želiš neki posebni efekt. Marko Mijović, dalje Canon 2002, dobra izbor za početnika. Pa jeste u kombinaciji sa dobrim objektivom. Dakle, neka 50-ica recimo, to je bilo baš cool. 24 mm i 50 u kombinaciji strava. Ako hoćeš landscape, kupi odmah 24. Ako hoćeš portret, onako all around dobar objektiv, kupi 50. Milutin Savković, on je ostavio link ni do čega, nažalost, ali Milutina možete naći, ja mislim, na prethodnom ovom videu da sam komentarisao njegove fotke da su baš cool. Ova je zanimljiva, jer kao znam Milutinov stil, znam koliko drastično može kao da ga izmeni i koliko je otišao nekad do neke abstraktne vode, i ovo mi možda deluje kao jedna od tih slabijih, iako ga izvlači edit, onako poprilično je vazdušasta fotka, mislim, vidimo na osnovu vrednosti gde smo, u highlightsima su bukvalno sve. Može da služi više kao onako pomalo abstraktna, ali ako već hoćeš da guraš ka tom abstraktnom, onda bi mogao možda još nešto drastičnije da odradiš, tipa da još više uđeš u kadar, tako da se uopšte gotovo ne vidi da su u pitanju ova stabla, da su u pitanju grane drveća. Ne znam, možda kad bismo kropovali, jo? Da se uđe još. Možda bi se tu negde nešto izgubilo, ali something like that. Ovako da izgleda gotovo kao neki akvarel crtež, nešto tog tipa. Ovo je baš dobra fotka. Ne kao što rekoh, Milutin pravi izvrsne fotke, čekirajte njegov Instagram. Ne znam koliko je on ovdje izeditovao, koliko je samo iskoristio trenutak, ali ako jeste, šta god je u pitanju, svaka čast na upornosti da se dođe do ovog pejzaža i da se uhvati ovaj kadar, mislim, i na čekanju za trenutak, jer kao kada vidimo ovog čoveka ovde u čamcu, to je bukvalno kao trebalo da se namesti, kao čak i da u koordinaciji sa njim trebalo je da sačeka da dođe u toj poziciji da uhvati, jer kao kada pogledamo tačke, oko nam odmah odlači pažnju ovde, a potom do samog čoveka u čamcu. Ali dalje je toliko dobro kompozicijski odrađeno i čak je fino kropovan. Mislim da je ovde kao neki square crop, jel te? Kada pogledamo, nije baš 1-1, ali gotovo kockasto nešto tog tipa. Baš je nevjerojatna fotografija. Kao bukvalno samo mogu da je pohvalim. Koliko je dobro. Ajde imamo što nam treće govori. I treće isto odlači ka tom abstraktnom, ali ovde je isto Milutin pokazatelj koliko dobro barata kompozicijom. A to je da kad je hteo da uhvati neki abstraktni moment, on se odvažio da uđe u kadar, što mnogi često ne rade. I iako ovde u suštini ne možemo da nazremo šta je sve ovo u pitanju, kao da li ovo, nemam pojma, da li je mrtva riba ili šta god, deluje mi mnogo čudno i kao ovo štap. Dosta nekih kao finih tih detalja koji razbijaju ovu poprilično jednoličnu pozadinu, ali kao sve te fine teksture, baš su dobre. Kao iako ovdje odlače vrednosti sve u highlightsima, i dalje postoje dosta tih detalja koji na fin način prave kontrast, tako da odlična je fotografija. Dopada mi se i Milutin u suštini, mene kao i uvijek ima sve pohvale i želju da nastavi dalje sa svojim radom. Milica Ristovski. Kako kaže u biografiji, Milica Ristovski u zagradi ona sa Tindera, hehe. Pa ne znam, Milica, da si ostavila neki utisak, možda bih se i setio, ali... Če gleda nisi, ostavila Instagram profil @ristovskimilica, ko želi neke zaprati, ima link u opisu ovog videa. I Milica nas malo troluje ovde, jeli? Što ova fotografija isto nema nikakav subjekat gde bi oko moglo da ode. Poprilično je haotično s ovim biljkama i sa jedne i sa druge strane. Ne znam šta bi trebalo uopšte ovo da predstavlja, gde da gledamo. Ali ne znam, možda je to njoj bilo nešto
zanimljivu u datom trenutku ili jednostavno pokušava iz mene da izvuče komentare koje trenutno nemam. Što bi rekao, kakva fotka. Zemaljac se pobednik, definitivno. Jeste, jeste. Šta nam još Milica može ponuditi? Neke biljčice. U Milice duge biljčice, jeli? Tu je očigledno leitmotiv ovih njenih fotografija, gde Milica je poprilično haotična osoba, očigledno čim očekuje da od ovakvog kadra mi nađemo neki smisao. Ako je ona uspela da nađe neki smisao, neka ga podeli sa nama, u suprotnom, ja sam ostao bez reči, zabezeknut pred svime što se dešava preda mnom. Sa odranim grlom zbog neprestanog pričanja sat i po. Osjećam onako tu dubinu u glasu. Mogu da recitujem Majakovskog na ruskom posle svega ovoga i da to zvuči autentično puta dva. Jel? Jebi ga, Milice, šta ti kažem? U Milice prazne ulice, a? Nad se umačali tu i tamo. Ne znam gde je ovo. Mene zapravo sad svega više zanima sama lokacija, da mogu na osnovu grafita da pretpostavim ako prepoznam nekog od uličnih umetnika, on je dole kao neko od naših u BG-u, tako da ništa od toga. Kompozicija je isto poprilično haotična, Milica je mnogo si haotična osoba. Šta da ti kažem? Možda kad nađeš svoj unutrašnji mir, možda ćeš onda naučiti da praviš fotografije kako je pravi naš dragi Milutin Savković. Poprilično jednostavne, minimalističke, ali ubitačne. To je moj savjet. Smiri sebe i pravit ćeš bolje fotografije. Idemo dalje. Stefan Stanisavljević, koji je rekao, ima samo da kaže da je početnik i da je slika sa crkvom u maloj rezoluciji iz razloga što je original izgubljen, pa edit rađen na slici koja je pozna. Šta god. Ne slušam vaše izgovore. Voli da fotku od Malena. Prvi fotoaparat kupio pre 3 dana, tako da je samo slika zalazak sunca slikana sa mojim fotoaparatom. Ostale dve nekoliko meseci sa aparatom u druga. Kako kaže, planira da fotografiše sve dokle bude bio sposoban za tako nešto, tako da želi oštru kritiku. E pa, dragi Stefane Stanisavljević, mogu da kažem da je ova prva fotografija sasvim fina. Jedini problem koji ovde vidim jeste što si stavio fokus na pogrešno mesto. Ne znam baš da bi trebalo na ovoj biljčici ovde gde mi se čini kao da je fokus ili više na nekoj ovde deonici. Da imamo, jebi ga, nemamo za ekspoziciju ništa. Ne znamo koji je ovde bio otvor blende. Ne znam da li je fotkano iz ruke, mada čini mi se kao da je fotkano sa stativa, ali je kao okej, fotografija zbog toga što imamo baš onako klasičan prednji, srednji i zadnji plan i da je ispoštovano sve. I dalje nisam ljubitelj ovakve fotografije, poprilično subjektivno, jer ne donose mi ništa. Jedino kada postoji baš dobar edit i kada postoji nešto zanimljivo u kadru što mi upada u oči, tada mogu da kažem da sam oduševljen. U suprotnom, samo mogu da procenim kakva je kompozicija, da li je fino eksponirano. Ovde obe stvari su okej, tako da, šta znam, možemo dalje. Ovo bi čak bila okej fotografija da je si kropovo, ili recimo da si se odvažio da uđeš u dvorište crkve i da fotografišeš samo nju, pošto meni ova ograda baš smeta, kao ako je to možda tvoj pokušaj kritike crkve, da smo mi na neki način izolovani od nje kao obični građani, da se ona na neki način odvojila od običnih ljudi. To bi bilo okej. To bi čak bilo zapravo okej. Van toga, basic. I treća fotografija, gde ne znam gde da gledam. Da, ovde je baš previše editovano. Vidim kako si pokušao da odradiš nešto kod ovih grana. Fotkano je očigledno sa lošom kamerom zato što ona nije znala gde da eksponira, pa onda nije eksponirala nigde. Ali sam kadar je mnogo čudan. Trebalo je ili da odeš iza ovih drvoreda ili da se odalješ još više, pa da hvataš njih kao jedan detalj u većem kadru. Van toga, samo obrati pažnju na to šta kadriraš. Dakle, zašto ti je bilo bitno da fotkaš ovo drveće? Kapiram da su boje zalaska bile baš cool i da su izgledale mnogo bolje nego na samoj fotografiji, ali van toga, obrati pažnju na stvari kao što su kompozicija, subjekat, gde seče linija horizont i kojim podešavanjima fotkaš. Kada mogu da se šalju fotke, bit će obaveštenje za fotokritiku 3, prvo najava, potom sve ostalo.
Mekanović je uleteo da kaže da je drago što se vrati. Nema Mekanoviću da se raduješ jer nikad ne znaš da li je ovo privremeno zbog karantina ili ne. Jer ni ja ne znam. Idemo dalje. Mateja Nikolić. Šta je to sa ovim crkvicama? Matora kaže, izdvojio sam neke od fotografija koje su mu se svidjele, nadam se da će se meni svidjeti, srdačan pozdrav. Pa ovako, ovo je okej, fotka. Iako nisam poštovalac prikazanih građevina i onoga što proizlazi iz njih, ne vere po sebi, nego baš institucija crkve. Čini mi se kao da je baš fina kompozicija, sviđa mi se ovo suncu pozadini, način na koji je malo kao mutovano, ne znam da li je to u editu ili je kao inače bilo. Možda bih čak malo kropovao da se ne vidi ovaj zidić ovde, pošto mi malo odlači pažnju. Iako bi, kapiram da je možda namera autora bila da kao ta linija ide direktno do same građevine, dakle da nas vodi tu, ali postoji dosta drugih nekih linija koje su tu i koje nas vode tamo. I ne znam, mnogo je čudna. Čudna, na dobar način, ali s druge strane ne govori mi ništa, tako da idemo dalje. Kapiram da je fin pogled odavde u svakom slučaju. Na čudnoj poziciji samo crkva, to je ono što mi je zapravo najčudnija stvar. Ovo je baš fina fotografija. Ovo je zapravo odlično. Kao, fina je pozicija i ispoštovana su ta pravila kompozicije. Baš na dobrom mestu se seče ovde. Dakle, nije ni previše u levo, nije ni previše u desno. Sama visina kadra je isto tu. Boje su izvanredne što vidimo na osnovu histograma ovde. Ne bih ništa menjao zapravo. Ja bih na drugačiji način editovao, verovatno. Možda bih još malo zapravo ušao u kadar, ali onda bih izgubio ovaj deo ovde koji svedoči u toj dubini fotografije. On mu daje makar na jednom segmentu taj prvi plan. Tako da imamo ovde srednji, zadnji not so much, ali nebitno je. Mislim da fino šljaka fotka sa fine pozicije fotkana i ono, cool, u odnosu na prethodnu pogotovo. Rooseveltova i Dimitrijevcu. A, vidiš, to pistola kažeš za onu lokaciju. Na Miličine fotke, moguće, naravno. Ovo je, ne znam, s jedne strane, Strava mural. Čak imajte neke kao 3D elemente, evo, inkorporirane kao u samu zgradu. I ne znam kako bi se on zapravo i fotkao iz nekog drugog ugla. Mislim da je baš bio jedini ugao koji je Strava za fotkanje. Sviđa mi se što je ovo kao neki kao širi objektiv, tako da hvata baš njegovu grandioznost i stvara sve te stvari u perspektivu i onako malo čak i izobličuje kadar, što mu doprinosi na dramatičnosti i sviđa mi se što su ovde prazne ulice, tako da imamo bukvalno čitav fokus novog zeca murala. S druge strane, mislim da mu fali malo drugačiji edit ili možda čak drugo doba dana, tako da ništa nije pogrešno u onome što je autor uradio u izvođenju, u fotkanju i kompoziciji, ali mnogo su sranje kao ovaj drvoredi vozila što su se poređali ovde gde sa druge strane uopšte nemamo ništa. To je ono što mi bode oko i što nije mogao sam autor da kontroliše, nažalost, ali kao možda u neko drugo doba dana. Rekao, neverovatan mural, baš mi cool. I ovde imamo poslednju osobu za danas, Katarina Kostić, koja se javila samo sa poz. E sad ja Katarinu ni ne znam kao fotografa zapravo. Znam da Katarina vrsno svira klavir. Jedna od inspiracija sa te strane. Neverovatno. Neverovatan talent. Ova prva fotografija spada u domen onoga što sam već pominjao kao sentimentalna fotografija. I sa te strane kapiram da ima određenu vrednost. Ovako mi deluje bukvalno kao jedna od tih fotografija koje predstavljaju pečat određenog trenutka. I to jeste isto cool, ali nisam siguran da li želim da je komentarišem sa aspekta kompozicije i svega. Jer kao, je, tu je isto okej, okay. Ali treba razdvojiti sentimentalnu fotografiju od one koja teži ka tome da izgleda kompozicijski i estetski najbolje. Tako da to ću sada da odradim kao i za buduće fotografije. Međutim, ova druga već može da nam kaže nešto i sa te strane, pošto je očigledno fokus na samom pejzažu, dakle ovo već može da spada u domen lenske fotografije, i onda da potpadne pod moje kritičko oko. Edit je baš fin,
kao zanimljivo, zapravo, iako deluje kao da je dosta boje izvučeno, kao da su desaturisane, ostale su baš te nijanse koje ja volim, te kao tamnije zemljane boje, i onda u pozadini imamo ovo dramatično nebo koje je isto fino eksponirano, što mi je baš cool. Ne znam čime je fotkano, nemamo ovde ništa od prikaza tih stvari. Ja bih možda malo drugačije samo kadrirao, gde, iako je fino što stoje kao ove biljčice u prvom planu i ova ograda, opet bih malo pomerio fotografiju u desno, tako da su one samo u jednoj trećini, manjoj trećini fotografije, da nam ne odlače baš toliko pažnje. Ne znam. Jer mi se čini kao da imamo dosta tu u ovom pejzažu u pozadini koji bi trebalo da bude baš taj fokus. Ali van toga, solidna fotka. I treća koja dela je kao neka fina razglednica. Ne znam gde je ovo, ali isto je fin edit. Ne znam čime je fotkano, zapravo kao da postoje neki ono štrafte nijanse, da li je to neki edit koji je dobačen preko nje ili šta god. Dela mi samo kao da je malo kriva kompozicija i onda ajde da probam da spustimo na level. Da, ovo rešava stvar. Ne znam, i dalje mi možda fali ovde kao neki fokus na subjekta konkretno, ali onako kao razglednica šljaka. Ja bih možda malo drugačije kadrirao, čisto da imamo još neki od ovih oličnih svetiljki u nizu, tako da se stvara ta dubina. Ako postoji recimo još jedna u tom nizu sa strane, dakle sa ove leve strane, to bi onako baš dalo neku dubinu i trodimenzionalnost fotografiji. Mislim da je fin trenutak uhvaćen i dalje imamo fino eksponirano nebo, što me kao baš čudi kako je dobro eksponirano. Pored svih ovih kao tih zemljanih boje koje dalje gotivim, a koje su ovde onako fino primenjene, bez nekog drastičnog edita i ne odlači pažnju i da, fine, onako, da kažem, kućevna, ako to može se primeniti na landscape fotografiju. I ja mislim da je to, je, već. Kada pogledamo, fino sam izgurao ovo nekih sati 40. Hvala svima koji su slali fotke, hvala svima koji su učestvovali u samom streamu. Ako imate još neka pitanja, sad je trenutak da ih postavite dok ja nisam još otišao. Ja nisam čak ni stigao da otvorim drugo pivo, evo. Previše priča. A zaista. Idemo od komentara što imam. Jel okej da kupim polovan objektiv ili se više isplati da skupim malo para za nov? Zavisi kolika je razlika u ceni. Ako je drastična razlika, onda se isplati. Ako možeš da isprobaš sam objektiv, da vidiš da li postoje neka fizička oštećenja, da li je fokus dobar, to bi bilo idealno. Jer u suštini objektivi se ne štete toliko, oni baš imaju dug vek trajanja. Tako da, onako, ga neko prodaje, to je pitanje zbog čega ga prodaje, tako da to isto istraži. Naprimjer, neko je kupio širokougaoni objektiv i skapirao je da ne fotka sa njim ništa, da se ne bavi landscape fotografijom ni sličnim vrstama fotografije koje zahtevaju takav objektiv i samim tim njemu ne treba. I onda gleda da ga proda čisto da bi povratio neki deo kinte nazad, jeli? U tom slučaju, verovatno nije korišćen objektiv i nije oštećen i vredi ga kupiti ako nije previše skup. I don't know, izbalansiraj. Pero pita da li je sigurno kupiti, eto, nadamo se da sam ti odgovorio sada na ovo pitanje koje Marko gore postavio. Tako da tu sam još par minuta. Nadam se mi neće doći copyright od ovih dog poljskog benda koje sam puštao. Koliko je bitna čistina opreme, dodatne baterije, kartice itd. Zavisi koliko fotkaš, recimo, ja na poslu u agenciji skoro svakodnevno, najvjerojatnije svakodnevno fotkam i drugi koriste tu opremu i kao postoji jedno 10 kartica koje imamo, koje menjamo i onda potrebno je da se posle nekog vremena formatiraju, jer kada koristiš naizmenično za različite stvari, za jedan fotoaparat, za drugi, pa za čitač zvuka, pa ovo, pa ono, snimač zvuka, pardon, onda nekad može da se koruptuje. Kad je u pitanju zamenska baterija, isto. Ako dosta koristiš fotoaparat, uzmi zamensku. Ako ne, onda ti nije potrebno. Zavisi koliki je životni vek same originalne baterije. Tea kaže, samo da pohvalim Carsi, super si ovo prokomentarisao. Čekam iduću, ako zna, možda sledeći put budeš komentarisao moje fotke. Why not, Tea? Samo prati ovaj kanal kada budem okačio objavu za narednu fotokritiku. Kad se postavi manji f broj, jel manja tačka fokusa jeste? Da. Kada, na primjer, to je ono, obrnuto proporcionalno. Dakle, veći otvor blende je manji f broj.
To treba uzeti u obzir, da se tako kreću. I manja je tačka fokusa, recimo kad imaš F2, onda u suštini izoluješ subjekat od pozadine, kad imaš F20, sve bi trebalo da ti u fokusu i subjekat i pozadina. Ali to u suštini skapiraš kada fotkaš. Da li je okej kupovina polovnog 700D sa 50mm objektivom? Pazi, ja sam imao 700D, imao sam isti objektiv i onako fino sam odradio sa njim dosta toga, tako da zavisi od toga, ne znam, kakva je cena, proveri. Ako je okej cena, pogledaj kako se kotira u odnosu na original, pogledaj na osnovu konkurencije, šta drugi nude, tako da ono. To je fin fotoaparat. Problem jeste što ima malo fokusnih tačaka i to sam primetio tek kad sam prešao na Canon 80D. Ako možeš da priuštiš nešto sa više fokusnih tačaka, onda jebi ga uštek i kintu, ako ne, onda i on može da odradi baš dosta toga. Može DM za neka pitanja oko fotografija? Pa nemam pojma, ljudi, šaljite mi na mailu, neću odgovoriti na Instagramu, kao žao mi, ali previše ljudi mi tu šalje, onda više i ne gledam. Previše šuma mi to Instagram proizvodi, ne volim ga. Tako da, šaljite mi mail za sve, I guess. Ja imam objektiv 35, ali mogu da se kupe produžeci za makro. Može za svaki objektiv, ali gledaj da su kompatibilni sa tvojim fotoaparatom. Ne znam, mogu da se setim da li kada kupiš ove produžne cevi, da li su one posebno za Canon, za Nikon. Ne bi trebalo, ali proveri svakako. Postoji negde video koji sam pravio o makrofotografiji gde pominjem to. Tako da i sam sam zaboravio neke stvari, jebik. Nisam dugo radio tu kao makro produžne cevi fotografiju, jebik. Na osnovu čega biram fotke za komentar? Pa, pazi, birao sam na osnovu svih što su mi poslali. Ako si mi ti poslala, a nisam siguran, onda sam baš kao greškom promašio i izvinjavam se na tome, stavit ću tvoje da mi budu prve u narednom. Možda se desi lomška. Nikon D3100 za početnika, fin fotoaparat. Ukombinovan sa finom optikom, a mislim da se može naći 35-ica za Nikon, koja je baš cool. Uzmi i nju. Bolje nju nego 50-icu. 50-ica je preuska, rekao bih. Ima je 18, 55 i 50 Canon, može li sa kitov objektivom izvući? Može li se izvući u dobro osvetljenim uslovima? Da. Van toga na cumač. Tako da je kit lens baš ograničavajući. Nažalost. To je to, jebiga. Znam da imate dosta pitanja, ali kao ostavite mi komentar na ovom videu kad se završi. Ostaće sam live stream nakon svega. Možda će biti potrebno neko vreme da se procesuje. Ali, eto. Ostavit ću komentare na vaše komentare ako ih bude bilo. Pero, pita li mogu da snimam redovnije klipove oko fotografije? Pero, dosta sam zauzet. I mogu da izgoram ovakve stvari kao što su live streamovi jer ne zahtevaju više vremena u odnosu na ovo što sam sada dao zato što ne treba da editujem video. I kao pokušam da se bavim različitim stvarima koje ni samo po sebi ne uspevam. Ali ono, pazi, mislim, u nekom trenutku ako budem našao vremena, voleo bih, zašto da ne, kao volim da pomognem ljudima da nauče da se bolje bave nečim što je možda ne toliko intuitivno na prvu loptu. Tako da ono, stay tuned, možda se pojavi nešto uskoro, ako nađe vremena. I eto, to je to, ljudi, hvala što ste učestvovali. Ovo je bilo baš fino, inspirišuće za mene, nadam se i za vas, nadam se da nisam bio previše grub na nekim komentarima, jel te? Iako je možda potrebno, nemam zle namere, samo hoću da obratite pažnje na neke stvari na koje možda ne obraćate trenutno. I eto, to je. To je to od mene. Jebi ga, ja sad ove ostale komentare ne mogu da ispratim kasni malo moje snimanje u odnosu na vaše komentare, tako da jebi ga, ostavite komentar ako nisam odgovorio dole u opisu ovog videa i onda čujemo se, nadam se, uskoro.